Dobroveče, dragi gledoci, evo nas u još jednom live-u ponedjeljkom na Helmcastu. Sa mnom večeras u studiju moje kolege novinari Ljubomir Stefanović, vlasnik i urednik TV Slavije i Dejan Zlatanović, nisam krenuo po starini, Dejan, izvini, ali krećem s ove strane stola, Dejan Zlatanović, osnivač Srbin Infa i produkcije Centar. Dobroveče i dobrodošli na Helmcast. Pomoć Bog. Dobroveče. Bog ti pomogao. To je standardni pozdrav tvojih emisija kada počinješ. Zaboravio sam na to da tako krenem. Evo prilika da ja vas ugostim na Helmcastu. Bio sam ja kod vas gost, ali to nije razlog što sam zvao, već teme kojima obrađujem i kojima se vaši mediji pogotovo bave. Pa i da krenemo od onoga što smo i najavili gledaocima u naslovu. To su ove dve aktivne kampanje u režimskim medijima. Kako vama to izgleda? Krenut ćemo prvo, znači, od borbe protiv kriminala, a onda ove fešte zvane vakcinacija. Da li se, evo krenut ćemo od Ljubomira, imajući u vidu da i njegovi gosti u zadnje vreme dosta pričaju o tome, mada se Srbin Info bavi, ali čak su ti gostovali majka jednog od lica koje je ubijeno, a vezano je za ovu istragu i slično. Vodili se kao nestalo. Kako tebi deluje da je SNS sad uhapsio ljude koji se godinu upravo povezuju kao kriminalno krilo SNS? A prvo je veliko je pitanje da li je to SNS uradio, zato što u prvim izveštajima pomenuto je da je ideja uključena u hapšenje. Znači, to je prvo jedno pitanje. Druga stvar, ja lično u to da se SNS, da će se boriti protiv kriminala, korupcije, to ne verujem. Imali su 9 godina su na vlasti, oni su do sada radili kao sa Miškovićem. Uhapsiš, poljubiš, pa pustiš i na kraju mu prodaš Sava centar, tako da ja u te neke priče će oni da se bore protiv kriminala i korupcije, nešto ne verujem. S druge strane, opet, to je činjenica, su oni uhapsili jednu od, ajde da kažemo, kriminalnih grupa koje nisu, stvarno nije bila naivna grupa, ali nije, to je jedna od, nije ono, jedna jedina je. Sad, koji su tu pravi, ja ne verujem da su to pravi razlozi zašto su oni bavili kriminalom. Oni da su to hteli, oni bi to uradili pre godinu, dve, tri, pet. Druga stvar, oni su ipak deo te stranke bili. Znači, to su ljudi koji su učestvovali u prebijanju demonstranata, u paljanju baklji po krovovima zgrada, u toku vanrednog stanja. Po samom priznanju Veljka Belivuka, on je rekao da im je bio jako dobar kada je zakopavao oružje u Jajincima. Ja, jedino oružje u Jajincima koje je bilo zakopano, za koje ja bar znam, to je ono kad je navodno pokušan atentat na Vučića. Znači, nije bilo zakopano, ali je bilo ostavljeno tamo da bude pronađeno. Da, znam, ali pošto sam jedan čovjek koji je ispitan u istrazi. Mislim, jedan od 10.000 ljudi koji su ispitani, prolazim tom ulicom kad idem kući ka Resniku, pa sam valjda telefonirao, dobra, pa je bazna stanica otvorila. To govori da su oni do sada pravili te lažne afere, da su oni aktivno učestvovali u tome, ta grupa, i sada Aleksandar Vučić navodno hapsi tu grupu. Duša, on je najavio pre jedno 2 meseca, ja se sjećam, to mi je bilo čak i pitanje par puta u emisijama, najavio je da neće više tolerisati to odrubljivanje glava, slanja preko Skaja. Duša, on je rekao Skype, ali mislim da je namerno pogrešio, ipak proračunan čovjek, nije on tu neko ko slučajno greši. Mislim da je on je to na neki način najavio, sad vidjet ćemo kako će to izgledati, ali koliko vidim, njima je glavni cilj da se sve to zadrži na toj grupi ljudi. Znači, najbitnije sada trenutno to je da ne ode istraga dalje, da se ne vidi odakle njima policijske značke, odakle im vozila, odakle im oružje, kako su došli, kako su bili. Evo, Belivuk je pre par dana igrao košarku. Mislim, ja vam ovo pričam osnovne informacije koje mogu ono ljudi, to su već javno dostupni, igrao košarku u dvorištu vojne gimnazije. Znači, nije to tek tako negde ući, onda obuku koju su imali bila je u kasarni. Pre toga se ima, postoji čak i snimak na internetu gde oni koriste bukvalno komplet opremu UKP-a, ono koliko može da se vidi na onom snimku gde oni idu kroz grad, divljaju sa laserima, ne znam šta su imali od oružja, ne mogu sada da setim kod sebe, znači to nije, njima je sad bitno, po meni bar, to je da se zaustavi na tome, da se ne vidi ko su im bili saradnici iz državnih organa, kako su uspevali do svega toga da dođu, to je najbitnije, i da se iz istrage isključe članovi porodice. Znači da se to ne proširi. Koje porodice, da te pitam, mislim čisto da kažeš. A ne, porodice Vučić, nema tu šta, njima je bitno da se oni sada, zato što on je sam čovjek rekao, bio sam vam dobar.
Ovde je slučaj da ovo je unutar... Da, ta poruka koju ja sam vidio, tu poruku koju ti pomeni, čisto da objasnimo gledalcima, možda neki su videli preko nekih stranica navijačkih koje oni su kontrolisali, ta poruka je poslata, bili smo vam dobri dok smo radili ovo, tada je pomenuta ta situacija u Janjicima, čisto ljudi znaju gde je to rekao. Da. To je objavljeno na stranici, mislim da ta objava i dalje stoji, ljudi mogu da je vide na jednoj od tih navijačkih stranica koje njegova grupa kontrolisa. Koliko god sad ovo čudno zvučalo, ja u sve ove izjave koje je dao Belivuk i koje objavljuje ta stranica, to su ljudi koji su sada verovatno besni i očajni. Jer oni su dojuče bili deo istog tima i sad su oni iznameštani, a ovi će ostati čisti. Ja verujem da su sve tačne. Ja verujem da je sve to tačno, da je to zaista tako bilo. Jer čak ima, pazite, postoje čak i slike Danilo sa jednim od ovih uhapšenih u Rusiji. Pa onda postoje snimci, ja mislim valjda iz Lučana, pa postoje snimci sa ove inauguracije predsjednika tamo kad su davili novinar. To su ti ljudi, nisu to radili neki vanzemaljci ili tako nešto. Znači oni su bili dobri SNS-u. Međutim, tu je došlo do sukoba i kartel je počeo da se raspada. I ovo će znatno oslabiti Srpsku naprednu stranku. Dejane, dosta je bilo priče o vezanoj učešću ove grupe, pa i samog tog Velje Nevolje, kako ga zovu, u neredima, to jest protestima koji su dešavali ispred Skupštine letos. Ti si bio tamo i na licu mesta i pratio si, bio si i sa organizatorima, ajde da kažemo, na neki način medijski si pokrivao celu stvar. I dalje ima dosta o tome, da li su oni bili ti ljudi u civilu koji su zajedno asistirali policajcima za suzbijanje nereda ili ne? Abas, ja nisam kriminalac, ne družim se s njima, tako da ja teško mogu da ih prepoznam neki, iako su stvarno ne znam koja je grupa koja nije. Bilo je priča da jesu, onda priča da je bio tada Velja u Francuskoj, kao da je odbio i sve ostalo. Nekih mojih prijatelji koji poznaju podzemlje kažu da su delovi učestvovali, ali da je ipak vrh taj nisu hteli, nije ni bitno. Najveći problem ovde, evo nas trojica koji sedim i razgovaramo, mi nismo ljudi koji su kriminalci, nismo ni ljudi deo režima i mi možemo samo da nagađamo, ne znamo do kraja celu priču šta su oni se dogovarali u četiri oka. Meni je zanimljivo, ajde koji istoričar nas uče da budemo detektivi, ono kad provaljuješ izvore, da vidiš šta stoji iza izvora, iza političkih događaja, koje su posledice ili uzroci. Ajde da se samo vratimo malo unazad. Meni je jako zanimljivo da Belivuk ide Velja, znači ide za Crnu Goru, svi to znaju, puštaju ga da prelazi granicu. Tamo biva sa vođama Kavačkog klana, tamo je na slavi. Jedno vreme tamo čak neko pokušava da ga ubije, pa sprečava to crnogorska policija, pa se vraća ovde, pa ga privode spektakularno, pa mu daju dva dana vremena, tri koliko da ga nisu uhapsili, pa ga hapse. To mi sve izgleda kao i možda i deo nekog dogovora da on sredi svoje poslove, on ima i svoju porodicu, da sredi, kao da je znao da će biti uhapšen i da je sve ovo deo neke predstave. Sad može da mu se desi ono što se desilo Legiji Šariću, jer često i ti Legije, sećamo se kako je Legije pao. Legije nije pao, nego im je došao na ruke. A to je sigurno, pretpostavljam ja, jer mu je neko nešto obećao i on je očekivao da će biti ono kao predaj se, bit će malo, zamazat ćemo ljudima kao Miškoviću, gde imaš par godina da odložiš zatvor i pustit ćemo. Ja mislim da će se mnogi tamo kriminalci iznenaditi kad shvate da su jedni dogovori sa tajkunima i političarima, a drugi sa kriminalcima. Sad kad su oni u zatvoru, oni su nepoželjni svedoci. Ne bi mi se iznenadilo da neko od njih se oklizne o banano, da mu se nešto desi dok se tušira, da dobije COVID i pandemiju. Evo, jedan dobronamerni savjet svima njima čim dobiju pandemiju da je ne prijavljuje. Može primi vakcinu. Odnosno. Vakcinu i sve ostalo, jer su oni nepoželjni svedoci. Ovo što je sve vreme Ljuba pričao. I baš zbog toga što mi nemamo pojma šta su se one dogovore. A oni su se nešto dogovarali. Drugo, oni su radili silne poslove i ogromne poslove su vrtili. Ne, da se razumemo. Ova grupa, ona nije radila ogromne poslove. To je druga grupa. Druga grupa je dobijala poslove. Ova grupa, znači oni nisu kriminalna grupa tog tipa, su oni dobijali tendere, oni nisu gradili. Nisam mislio tendere. Izvini što te prekidam. Mislio sam, to imate u super u onoj seriji Narcos, kako o meksičkom onom čovjeku koji je prvi ujedinio ceo kartel za vutru. Kad imaš keša mnogo,
ako su oni radili sa kešom. Ti si uvek zanimljiv svima ostalima. Ima scena tu u toj seriji, kaže taj mafijaš, ja sam jurio političare i tužioce, a sad ispadaju mi iz vrata kad se pročulo da ima milijardu dolara. To je problem. On, ti kad si mafijaš i kad radiš pozivno, imaš dosta keša preko tebe, ide keš svako hoće. Ne, ali nije ovo podzemlje u tom smislu da su oni imali milione evra, si da su oni imali tako nešto. Pa evo vidi se po ome šta je na kraju nađeno. A znači, to je pitanje, to ti govorim. Šta ako je predstava bila? Kuća u vrednosti određena svota novca, mislim da oni nisu imali ni blizu kao što je imao Šarić ili neke druge grupe. Vidite, evo sad slušajući vas obojicu, čisto hronologiju, ti si pomenuo tu Vučićevu izjavu o grupi koja seče glave, već tada su ljudi po Beogradu pričali po kafanama o kome se radi, prošlo je možda i dva mjeseca puno dok oni nisu pohapšeni. Moglo je to da bude učinjeno ranije. I Vučić je o tome počeo pričati kad je video da ta priča više ne može da se sakrije, a da su to ljudi koji se povezuju sa njim, pa i sa njegovim sinom, kao što si ti rekao. A onda imamo i ovu situaciju koju je Dejan rekao, on je priveden, pa je pušten, imao je vremena nešto da skloni. Međutim, meni je zanimljivo jedna druga stvar, a to su ovi režimski mediji koji izveštavaju o tom događaju i onda prave jednu paralelu da je njegova kuća, koja je mnogo manja. Ima još jedna varijanta. Moguće da je on priveden, zašto su ljudi znali, on nije mogao oružje da nosi, da donese iz Crne Gore avionom, to je sigurno moguće da je sklonjen jednostavno u tom trenutku da bi ga zadržali u životu. To niko ne ide na varijantu da postoji druga strana. Misliš da su ga spasili na aerodromu od eventualnog atentata? Nije uopšte. Međutim, ovo sam htio da kažem, a ima veze sa tom porukom koju si ti pomenuo sa navijačkih stranica koju on poslao vlasti pre nego što je uhapšena. To je priča, i ovi koriste sad izraz Nova Šilerova ili Mala Šilerova. Ono što je bilo karakteristično Šilerovo su i one priče koje su je pratilo snimcima iz Šilerove. I sada isto se priča, ali kažem, pošto su sve priče koje su se pričale po gradu za taj slučaj ove grupe ispostavile se na kraju tačne, da postoje snimci, pa između ostalih članova porodice predsjednika iz tih njihovih druženja. Da li imaš tako neka saznanja? Pa vidi, ja sad nemam saznanja da li je to ima priča, ali to ne znači to dokle god se ne vide ti snimci, ja nisam video te. Nismo videli te snimke, dokle god se ne vide ti snimci, to je ono, može da ostane samo priča. Možemo bukvalno da ispadne, bukvalno kleveta da ispadne, da šta ako se ispostavi da nema veze s tim. Ja imam to svedočenje da su oni imali pre nekih pola godina, su imali incident kod Beton hale sa Danilom Develje, bio nešto ljut što se valjda Vučić ne javlja na telefon. Tako nešto, učinu se neko vreme nije javljao. Umeđu vremenu su se njemu žalile neke druge navijačke grupe, su se žalile predsjedniku na njegovo ponašanje, tako da on mora za neko da se opredeli. Ta priča o Danilu koji je dobio navodni šamar prilikom posljednjeg susreta sa Veljom, to je ono kao trač, već svi mi znamo, mesecima. Kola i onda je bilo ono kao... Pravili su tako, paralelu, trefi, da. Ne, ako se sećaš, ne je bilo i ono Arkan zašto je skinut. Mm-hmm. Isto je tako kao malog Marka. Neko je pravi malo sa paralelom nešto. A dobro, ja se sećam da je pričalo se baš pre nego što je Arkan. Da, dosta te priče podsjećaju jedno. A to, ne isto. Tako da ja mislim da je to više služba puša. Zanimljivo je i promjena u supu. Da je čovjek koji je Veseli Milić, koji inače čim je došao mene tužio, traži mi 300.000 dinara i to je zanimljivo za nešto što je gost rekao u emisiji, a traži zato što nisam teo da obrišem video, o tom potom ćemo pričati možda i o tome, da je on došao isto na čelo, opet vraćen na čelo policije u Beogradu. On je bio do 2016-17. Tako nešto, on je bio rekorder po broju nerešenih ubistava, valjda. To je pričao Dumanović, on ima 60 nerešenih ubistava, mafijaških ubistava. Znači to se ne računa, ne, zbog toga mu ženu i komšiju bacio u bunar i sličnog mafijaških ubistava. To je pričao Dumanović, ima 60 nerešenih i on je sada vraćen. Ali evo, ne, zanimljivo. Da li to znači da treba da očekujemo novi talas ubistava u Beogradu? A već počeo, meni je bilo zanimljivo da u poslednje vreme, ako se sećaš, bilo da ga... malo je, pa se nešto desi, ono, čoveka su u Zemunu pucali mu noge pa ga istovarili ispred Gajbe, pa ga je vodila žena u bolnicu i bilo je tako
Baš mi je izgledalo kao da opet kriminal se diže. Pazi, ljudi, i u svetu se dešavaju velike, ogromne promene. To bez, imamo i promenu u Crnoj Gori. Mi zaboravljamo da u Crnoj Gori je ipak pao Milo Đukanović. On nije uništen, ali više nije. Tamo jedini bos. Ogromne, i to mora kad tad da se prelije na Beograd i sve ostalo. Kad ti kažeš nisu bili glavna grupa, nisu možda oni bili, bili su možda Kavački klan koji je povezan s njim. Ja i ti pojma nemamo ko prenosi drogu, mislim ko tu najviše uzima pare, kod koga je najviše keš, to ćemo jednog dana otkriti. Možda neki Čičica stvarno je imao najviše keša, a možda je stvarno i Velja Nevolja vrte o keš, baš zato što svi misle, eno, Velja Nevolja, ta, oni kretni si rovina. Dobro, ali evo da pitam Ljubomira. Koja je po tebi bila njihova uloga i šta su oni radili za režim Aleksandra Vučića, osim što su jurili decu na stadionu koji skandiraju protiv Aleksandra Vučića? Što moramo pomenuti da su i to radili između ostalog? Prva uloga to je grupa navijača koja je pre toga uglavnom dobar deo njih je bio na Radovaj tribini, međutim to je došlo prelaza na južnu tribinu, ne bi toliko... Velje isto je bilo. Da. Oni su prešli na južnu tribinu, tu je bilo dosta nekih incidenata baš oko toga. I oni su tole na južnoj tribini, glavna namena, šta je bilo Vučiću? Vučiću je bilo bitno da se ne čuje Vučiću pederu na tribini. To je njemu jako bitan moment. Da toga toliko nema... bitan da će da preda nekoj grupi da ubije ljude po Beogradu da se bavi kriminalom. Pa vidi, to je sad, da li on tu... Ja lično mislim da je on čovjek kome je rejting broj 1, znači da on neće dozvoliti bilo šta da mu sruši rejting. Ja mislim sutra ako bude trebalo zarad njegovog ličnog rejtinga, ako bude trebalo brata da uhapsi ili oca, majku, da će onda on i to spreman da uradi samo da zadrži vlast. Ja ne vjerujem, mislim to je moje mišljenje da je on onda njima to na neki način dozvoli, oni su se u međuvremenu dobro povezali. Zato što ljudi sad svi optužuju njih. I to što po meni nije, mislim, nemam sad nameru da branim njih, ali postoji to i druga strana. Ko su njima bile veze, kontakti, na koji način su oni mogu da sede sa tužiocima, kako su oslobađani. Znači nisu tu izvršioci kriminalci, nego svi ti ljudi u nizu. Nažalost, kad god čujemo za nekog, na kraju koga je uhapse, saznamo da je ne znam koliko krivičnih dela, postupak u toku, a oni na slobodi ili su odbačeni ili nema dokaza, onda vidite da iza pozadine ima i ubistava i pokušaj ubistava i sve nešto u toku. Tako i da, njihom... zato što nikad nijedan sudija, tužilac, niko od njih ili neko ko je, na primjer, sakrivao dokaze. Prosti, mi imamo sada javno svedočenje na YouTube kanalima da je neki valjda načelnik policije, ne znam kako se zove čovjek, da je on, kad je ubijen ovaj, ja mislim, Salem Mutavi, da je on sklonio neke dokaze sa mjesta uviđe. Vi tu imate javno svjedočenje na YouTube. Tu gosti otvoreno pričaju o tome. Dumanović. Znači, otvoreno ljudi pričaju o tome ko sakriva dokaze, ko za koga radi, ono, bukvalno niko ništa, ono, svi to ignorišu kao da se to ne dešava kod nas. Samo da napravim paralelu, izvinjavam se, nedavno smo imali intervju sa gospodinom Lončarom, on je ispred fundacije Nikola Tesla iz Sjedinjenih Američkih Država, ali između ostalog u srodstvu s ovim momkom našim koji je ubijen u Filadelfiji, gdje on je rekao ubice koje su uhvaćene su isto imale ogroman broj krivičnih dela, ali su bile na slobodi, čak su platile kauciju da izađu, i onda pravim paralelu i s ovim što se dešava kod nas. Sada ovi koji su pokapšeni, u stvari većina njih nije ni trebala da bude na slobodi jer imaju toliko teška krivična dela da su ljudi ovdje kod nas, bilo ko običan čovjek kad bi to uradio, bio bi u tom trenutku Požarevac na izdržavanje kazne, ali oni su nastavili da se šetaju ulicama Srbije, Crne Gore i da čini krivično delo. Nije vrh kriminala u toj grupi, znači vrh kriminala je u tom sudu, tužiocima, u tim ljudima koji ne vode istrage protiv njih. Druga strana, na šta to liči, da neko od tih navijača, na šta se to desilo, sedeo sa tužiocem i sa predsjednikom suda, valjda šta. Sedeo u kafani, navodno davao, plaćao kiriju. Kiriju, da. Mislim, to je ono vrhunac ludila. A ja bih mogao da razumem, ne znam, kad je direktor policije sedeo s nekim mafijaškim bosom, albanskim, pre par godina, kad je bila ona afera, pa to još neko razumeš, ali ovo se sad svelo na neki nivo, ono, da navijač sedi sa tužiocima. Ono.
Ali što je zanimljivo... I ne kriju se, na javnim mestima sede, što je način. Što je zanimljivo, mi imamo seriju na RTS-u Južni vetar, koja manje više sve opisala, takve stvari i niko... To smo primili kao dobro, ono kao neku najnormalniju stvar, da nam u stvari mafijaš ili eto ti, pa Biković nije ništa drugačije nego što bi bio Velje Nevalje. Mislim, u toj seriji. Ne mislim kao glumac, ali manje više, ili on je njegov prijatelj, ne znam ni kako se zvao u seriji i sve ostalo. Da on određuje kako će da funkcioniše zatvor. On jednog visokog državnog funkcionera DB-a ubija, tamo prodaje i sve ostalo. Govorim, kad vam RTS takvu seriju pusti, u prime time, što bi se reklo i sve ostalo. Edukuje građane kako sistem funkcioniše. A ne, ja sam u... Desilo se u mlađoj generaciji, neke generacije, znači 13, 14, 7, 8 razred, oni su to gledali kao primjer kako treba u životu uspjeti, kako je to, tako funkcioniše država, da je to normalnost. Ništa to nije... To ti je nova normalnost, znači to je njima cilj da na takav način da bukvalno nametnu to. Da, i kad imaš takvu seriju koju ti sve kaže, manje više, sad samo drugačijim nazivom i malo su promenili događaje, ali da je to državni posao. Šta je rekla serija? Da su mafijaške grupe državni posao, da ih država kontroliše, da je sve to deo jednog istog sistema i da mi nemamo proizvodnje. I ono sa fabrikom, to je super simbolika, mislim super tužna simbolika, ali odlično da je baš ga briga ono kad je... Da, tamo je fabrika stočne hrane, ovde je Jovanjica u realnom životu. Loznice, u čovjeku su Loznice uzeli neke podrobne piće za skladište. Ne, nije ni bitno veliko. Ali cela priča je ono, baš me briga i on, kad mu prijavljuje onaj inženjer, ne radi mi, fabrika stalo je, ono makar da bude kao maskama, baš me briga, sve je ostalo. Eto, bitno, još jedan razlog da prestanete da plaćate pretplatu na RTS-u, ja ne gledam da li... A dobro, ne, nego koje fore, pokazano je da je najveći biznis ovde. Možda i najviše. Oni su i finansirali tu seriju, ovi iz Jovanjice. Moguće. Da, da, jesu. Oni su bili sponzori serije, da. Da, budžete. Oni su finansirali seriju sami o sebi. Da, autobiografski. Ne, pitanje... To je kao kad neko plati pesmu njemu da si... Pitanje je pitanje je da li će neko nekad doći do podataka koliko je u stvari naš budžet možda ovih 20-30 godina, otkud znamo, možda i od pada komunizma i tamo, finansirano stvare od takvih poslova. Da mi nismo nisu. Ne. Obrnuto je to. Znači, kriminalci ne finansiraju budžet. Ma nije, u kom smislu sam. Nisam ja mislio budžet je finansiran tako što oni uzimaju i uplaćaju. Nego treba ti nekad lova. Znam, izvini, 90. kad je bila inflacija, znam, to su radili. Kad je trebalo, jer čovjek koji je reketirao, koji je uzimao reket za splavove na Novom Beogradu, sticam u kolom sam ga znao iz detinstva i on mi pričao, kaže, sad trebam skupljen pare za penzionere. Molim, pa kaže da bi ja radio posao. Ne, tada je bilo da bi radio posao, on je stvarno... Dobar izgovor za pljačku. Dobar izgovor. Ne, nego je davo državnom činovniku čoveča. Ja se često šalim sa naprednjacima da u stvari skupljaju, oni ne kradu od naroda, nego skupljaju pare za kupovinu S-300, tako da to je ta priča. Da, to je ta priča, kao ono kad je bilo za Kosovo, kad su obilazili firme po Srbiji, pa dobrovoljni prilog da daju, oni među vremenu znaju koliko ta firma ima. Te priče da su oni to davali za dobre jadne penzionere i slično... Ne, nisi mi sve to dobro, nego država propadne. Toliko su očerupali državu, ne možeš odmah da se zajmiš, trebaš da popuniš neki budžet. I ne mogu da pošalju inspektora nekom da naplati porez, nego pošalju reketaša da ga zreketira. Ma, to je. Ali verujem da postoji čovjek koji tvrdi da je to radio za državu, ko što sad svi tvrde pa, naravno, svi... da radi za Andreja Vučića, ako bar deo njih možda i ne radi sa njega, nego je radi za sebe. Pozivaju na to da bi mogli da radi. Ali ono da vas pitam, evo o čemu pričate u emisijama koje vi radite ili na vašem portalu, gosti koji tamo gostuju, čak i, ajde da kažemo, više detalje iznose i strašnije priča prevashodno vezama političara pa i porodice Vučić sa tim kriminalcima. Da li i kakvi pritisci postoje, znači, na medije, pošto vi i osnivači medija na kojima ste urednici? Mogu ja zbog Veselina Milića, aktuelno. Evo, znači, Dumanović je kao političar dao izjavu za našeg novinara Vojna, što radi na Srbinfo. I dao izjavu, znači, i ta izjava je tog istog dana montirana i puštena. To ništa. U toj izjavi su bili spomenuti drugi ljudi, osim Veselina Milića.
Čovjek sad preko advokata zove, to je inače za ljude opet koji ne znaju, načelnik beogradskog kriminalistike u Beogradu, preko advokata nas kontaktira i zanimljivo traži da se izbriše video zbog nekih tvrdi koje on iznetih tvrdi za koje on smatra da su netačni, ali kao statistički zavodi pokazuju da nije to tačno. Ja mislim baš ove broje. O broju ubistava. O ubistava u Beogradu. Da. Kada tvrdi da to nije tačno, da je državni zavod za statistiku pokazuje da je drugačiji bio broj ubistava i tako dalje. Meni je zanimljivo zašto bi on zbog toga brisao emisiju. Moramo opet da je pregledam do kraja. Nisam je do kraja ni oslušao, iskreno. Moguće da je tamo iznet neki podatak koji njemu ne odgovara. Zašto? Ja sam tom čoveku nije bio... Nije 60, nego je 59, u bistvu. Mišljamo možda. Nije, nego ja mislim da je Dumanović tamo nešto rekao što se ove boji da izađe u javnosti. Dobro, ali ne, ja ne mislim na te pritise. Svako je pravo, svako je ima pravo da tuži. Ne govorimo o toj vrsti pritisa. Ne, ali gledaj koji je zanimljivo. Nije prvi čovjek policije Beograda. Pazi, sad zanimljivo. Ja mu nudim demant. Ja mu nudim da dođe u emisiji. Ja mu nudim da snimi sam debatnu emisiju sa Dumanovićem. Sve odbija. On traži samo da se briše video snimak. Koji šalje poruku, ne smiješ ništa i drugim novinama, ne smiješ ništa da objaviš sve dok me ne zoveš da pitaš da li možeš da objaviš. Jer to je njegova glavna tužba. Što mi njega nismo kontaktirali, pazi, izjava. Nije to intervju, reportaža, pa da radiš reportažu, pa da je spremaš kao nekad što je radio ovaj insider. No dobro, mi ostalo mi ne znamo šta će gosti govoriti, mislimo da će emisije ide ne. Ili, na primjer, sad je duže. Evo, mi dobro. Se izvinjavamo gospodinu Miliću zbog svega što je Dejan izgovorio u emisiji. Slobodno dobro, da ga tuži, mi nemamo ništa pravda. I sad, ne tuži Dumanovića, nego tuži nas. 300.000 za jedan Srbin info je dosta da nas pokupa za sva vremena. Ne, jasno, to je, opet, to je jedna vrsta pravo, pritu. Mislim, svako od nas može tuži svakog, ne znači da će tužba proći. Dobro, ne govorimo o toj vrsti pritisaka. A nisi me ti tužio, nego me je tužio prvi čovjek policije, nije isto. Dobro, evo, predsjednik izgubio od Boško Bradovića na sudu. Ma dobro, izvini, ja uvek... Izvini, ja uvek moram sad posle te tužbe da razmišljam da li dobro, će se opaziti. Da li je bilo nekih, naravno, da li je bilo nekih, ajde da kažemo, ne tih pravnih pretnji preko advokata ili to, da li si imao problema i da li Srbin Info imao problema i drugi ljudi koji rade tamo zbog stvari koje gosti izjavljaju emisijama, ajde u smislu da kažem pretnji ili slično. Ja nisam imao te, u tom smislu, meni najveća pretnja što ljudi ne mogu da se slobodno reklamiraju na mom sajtu. Jer čim se reklamiraju, bilo je par pokušaja, dobiju pretnje. Ja sam toga, digao ruke od toga da će neko da se reklamira na kanalu koji dovodi goste koji su zabranjeni na televizijama, tako već se pomirio tu sa sudbinom da to... Dobro, ali ovo da li si ti imao neke pretnje, ajde da kažem, čak i gosti kod tebe često umeju da budu oštrije, prosto izbor gostiju. Meni je zanimljivo ti kad si pokrenuo TV Slavija, kao da si krenuo po spisku jedne druge produkcije kojima je zabranjen, bar se pričalo da im je zabranjen spisak gostiju, nećemo ih sad pominjati, to su isto naši drugari, ali ti si počeo baš redom da zoveš te ljude pa nije. Za koje se pričalo da su na spisku zabranjeni. Pa, između ostalog, ne znam, Đorđe Višekuna. Par ljudi koji... Da, Đorđe Višekuna je najzabranjeni kod mene. Može dobro, uvek. Brković je bio... Brković dobro dolazi, da. Je bilo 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 zemlje. Da li je tebe neko pozvao za pretnjati ili je u stvari Srbija jedna demokratska zemlja gde svako može da priča što hoće? Vidim, znaš šta, meni niko mi nije pretio u tom nekom smislu. Primetio sam neko čudno ponašanje kod komšiluka, neki vid praćenja sam primetio. Onda u par nekih situacija sam video malo neke čudne stvari. To je bilo Jovanjicu kad sam objavio. Tad sam primećivao nekako čudne ljude i čudno vozilo oko sebe. Tad imao sam da kažem, da, kad je pucano na Daku Davidovića, radio sam intervju sa ovim Duškom Kneževićem, nakon toga sam video isto neke onako čudne stvari, ali nisu to bile pretnje. Ne mogu da kažem, oni ljudi ono dođu, sednu u isti lokal, ti promeniš, oni isto tu sednu, ali nije stvarno niko mi nije jednu ružnu reč rekao. Dobro, da zaključimo da je u Srbiji u suštini demokratija i da je samo do novinara, da je do novinara i da je u stvari u većini slučajeva autocenzura, jer bez obzira što kažem, na našim medijima se mogu čuti neke jako oštre izjave protiv vlasti, ipak niko nas ne pritiska.
A ne pritiskati direktno, nego su sad suptilni pritiskati tako što ne da ti da radiš. Pa nije ne bilo ništa drugačije za vreme demokratske stranke, na primjer, kada je Đilas držao marketinške agencije i minutaži. To je isti princip, samo su... A dobro, ja sam dobio ono, na primjer, dobronamerne, što je bio za vreme protesta. To a dobro, se to ne računam dobronamerne savete. Ono kao, pazi se, čuvaj se, neko će... To dobijem svaki dan. To na tu foru... Ali da kažem, ti mehanizmi, to su mehanizmi još iz vremena DS-a, pa iz vremena Slobe, kada mediji koji nisu bili naklonjeni ne mogu da dobiju projekte na opštinama, u gradovima, u ministarstvima, gde vlast drži, to nije sad izmislio SNS. Ne možeš... Kako ukupen? Ja s tome i ne nadam, ne znaš, ja mislim, stvarno, to bi bilo... Nije, ne znaš kad će oni... kad ćemo mi biti njima opasni, sve ostalo. Kad pređemo određenu granicu koju ja zovem, izašli smo iz geta, kad više nismo pričali iz geta. Jeste naša priča iz geta, sad mi možda bila nekada je 5%, sad smo je digli na 5%. Komentator izmirjeva lepo, dokle god ne ugrožavate, možete ja pričati. A da. Bio sa gore kom. No, dobro, ne bih rekao, vaše misije ko raditi imaju nekad i po stotine hiljada i da, to baš te koje ali su nije, ali nije njegovo biračko telo. Nije to njegovo, nije njegovo biračko telo i druga stvar a da bi gađali njegovo biračko telo mora kursađe da dovedete s njima da radite intervju. Pa znam, ali jednu drugu stvar, to dođe do ograničenog relativno malog broja ljudi. Jer kod nas mnogo ljudi ima strah kad je Vučić u naslovu, ima strah da podeli emisiju na Facebooku. Da. Znači, kod nas ljudi imaju strah da to pošalju nekom. Mnogo je ljudi u strahu da se opredeli. Znači, ja imam ljude koji su me pitali, na primjer, iz unutrašnjosti, a da li oni nekako mogu da saznaju, misleći na SNS, da sam ja gledao tvoje emisije. Da, i to je i kod mene bilo. Znaš, ima tu problema. Da, druga stvar, komentare niko ne sme. Ne, komentare niko ko je protiv. Dobar, ko je protiv režima, niko ne sme da ostavi komentare. I onda tu dolaze ovi sendvičari, ostavljaju stotine komentara, ja sam, ono, mislim, ja ne brišem, ono, ja to puštam zato što, ono, nemam, pa ne, sad bi trebalo odvajam sate vremena dnevno da to... Nego vezano, kad ćemo izaći iz GTA 7 je, makar kod mene je pokazao, postoji prilike i tada smo potencijalno opasno za njih. 7. do 11. jul, kad sam ja imao i preko milion prikaza, ono, live, imao sam više mene gledalo nego N1 ili... Prenos protesta. Prenos protesta, ali ga je gledalo, tada on ulazi u njegovo biorečko telo. I da je to ostalo, to je ostalo na 4 dana, ali da sam ja imao mjesec dana ili 2 mjeseca tako gledanje, to bi sasvim drugačije bila priča. Onda smo opanili Ljuba da... Ima svaki put, svaki intervju preko 100, 200, 300 hiljade. Onda smo opasni. Sa ovako jedan izleti kao i nogu ili što sam ja imao, ono, staviš noga, ne trebaš ništa više, samo nogu u naslovu i ide dalje. Ili Brkić jedno vreme. Imali smo tako, nazovimo, svako ima svoje zvezde. Govorim o tome, ali znači neka ekstremna situacija. Koja je... Dobro, jasno, protesti kad su bili i ti si ih jedini prenosi, to je bilo jedino mjesto gdje su ljudi mogli da vidu i to su bili. Tada ja očekujem... Dobro, ali prenosio je N1, doduše cenzurisan, ono, kad se čuje nešto za Kosovo ili nešto lepo o Srbiji, tada oni ugasili to. Dobro, jasno, oni su gasili to, mislim, po istom principu kao što rade vladajući mediji. Vratit ćemo se na situaciju, pogotovo s ovim internet medijima, a to je vezano za ovaj zakon o odluku o freelancerima, ali doćemo posle na to. Htio sam pričao s vama o kampanji koja se vodi za vakcinaciju u ovim, ajde kažemo, mainstream medijima i tu je zanimljivo, imamo jedno ujedinjenje i ovih takozvanih, kako ih SNS naziva, CIA ili američkih medija, N1, Nova S ili ne znam, Danas list. I sa druge strane, Informer, svi se raduju i vesele se vakcinama. Pa su to slike redova, pa su onda izveli ovu akciju sa Vedranom Rudan, doveli su nju da je vakcinišu, da ona, mislim, to su sve spinovi koji se rade. Da li vama deluje da je stvarno vakcinacija toliko uspešna koliko se prikazuje u medijima ili ne, ili je to iskriven prikaz, kako vaši mediji gledaju na to? Pa, ja mislim da je to iskrivljena slika. Da najveći deo ljudi čeka da vidi ko polako. Pa da vidi malo kako će to biti, zato što ipak za vakcinu da bi se znalo posljedice, koliko su ovi lekari pričali, treba 6 do 9 godina. Tako da možda je najbolje sačekati taj period 6 do 9 godina, pa onda videti. Mislim, tako najveći broj ljudi ja tako razmišlja. Polazim od sebe. Nebitno, meni to ne treba. Nema. A druga stvar, mislim, šta je ovdje problem? Što ljudi nemaju poverenja ni u državu, ni u tu nabavku njegovu, ni tišta.
Drugo, bila je informacija u medijima da je poručeno 100.000 vakcina iz Kine. Kako je onda došlo milion? Nego je to verovatno neka druga zemlja vratila, isto ko što je bilo, da li beše za respiratore, za maske, šta je bilo. I onda nama to, neću joj kažem, uvaljuju. Ono, ali to je jako, jako veliko pitanje kako su oni prošli. Ja lično nemam uopšte poverenja. Nebitno, čak i da imam poverenje, ne bi pristao, mislim da mi je to nepotrebno u ovoj situaciji, ali nemam poverenja i verujem da građani, koliko se vakcinisalo, 5-6% stanovništva, ja verujem da građani sa pravom da strepe zbog toga. Pazi. Drugo, na internetu je bila ozbiljna, uglavnom je bila ozbiljna kampanja protiv. S tim što YouTube evo sad i poslao da će možda da sankcioniše svako video materijal koji je protiv, ne samo YouTube, nego i Facebook i sve koji je protiv vakcinacije. Ali imali smo eto B92 portal koji podržava opštu vakcinaciju je izdeo vez da su kineski lekari zajedno sa nekim američkim lekarima, ali ne mogu da se setim s kog univerziteta, došli do istog zaključka da probleme sa ljudima koji su dobili ovu vakcinu imali su, ne koronu, imali su problem sa im ovim spermatozoidima i oplodnjom. Da, to je bila vez da... Ali se... nije, to je bilo za koronu, znači da istražuju da li korona... Korona, ali... Zašto? Korona ostavlja posledice na... E, sad postavlja se pitanje da li može i... Uplodnost. To sam teo. Jer mnogi ljudi onda kažu, ok, možda ova vakcina leči. Pa to je meni delalo kao deo kampanje za vakcinaciju. Ako se vakcinišete, nećete moći da imate decu. Ako je možda... Ne, nego u smislu, oni ti izleče koronu, na primjer, a što on kaže, Ljube, ne znamo drugi posledice, dobiješ neku drugu. A ne, ali ta vest je bila da korona utiče na to što može da izazove strah kod jednog broja ljudi da kaže, pa daj bolje se vakcinišem, nego da ostanem bez potomstva. Dobro, ali ne možemo mi na osnovu, pazite, to su sve medijski naslovi i natpisi. Možda se desi da su tačni, možda nisu. Dobro, to nisu klinička, to nisu... Ali ovo želim da vas pitam. Ne, ali Orban je jako zanimljivo, ta izjava Orbana. Da čeka da se prvo u Srbiji... Ali izvinio se malo, rekao. Da, malo loše zvuči, ali... Ovaj, ali to je jasno. Pa dobro, ne, ali ako je to istine... Ali je tačno, ali je rekao... Ako Ljubomir planira da čeka ovaj... do 9 godina, zašto ne bi Orban sačekao? A dovoljno, ne, govorimo o tome, da... šta ako smo opet, Vučić je poznat po tome da voli da eksperimentiše, kad je srpski narod u pitanju, ono se prisjeća na sve pod uslovom da drugi plati to. Tako da, a da ima on benefit. Ono što sam htio Vojca... Njemu je bio cilj, ne, druga je njemu stvar bila cilj. On voli da predstavi nas kao prve u nečemu. I on je uradio da ljudi mogu da biraju, što je onako retkost, da mogu da biraju koji će. Druga stvar, on je zaista u odnosu na sve zemlje u regionu. Crna Gora nema ni jednu, Makedonija nema ni jednu, Bosna, valjda isto tako. I on se tu pokazao kao, eto, ja imam sve, a s druge strane, šta imamo, ne znamo. Znači, njemu je to bilo bitno medijski da se on prikaže kako, eto, on je tu svemoćan, on sve može da nabavi, on sarađuje sa svima. Koliko će nas to koštati, to je veliko pitanje. To meni najviše smeta, što je on privatizovao državu i na tom pitanju. Ispada kao da smo mi svi njegova privatna svojina, odnosno da mu je državu tatko ostavio u privatno ono kao testamentu. I sve on treba privatno da rešava bez institucije. I nekad, i možda je pozitivno nešto što kaže krizni štab ili bilo šta drži. Ljudi, čak i posvesno, čak i oni koji vole ga i obožavaju, posvesno znaju da to nije normalno što je privatizovao državu i imaju odbojnost. Dobar, ali ljudi mrze krizni štab. Ne, zato što znam dosta se. Ljudi mrze krizni štab, ne mogu očima da se ne smisla. Mediji, od RTS-a pa do Informera, svi vode najžešću kampanju za vakcinaciju. Do toga da su organizovali se partijski, ja to znam, da voze ljudi starije da idu na vakcinaciju, znači angažovali su svoje ono što se kaže stranački kadar, pogotovo za ove starije penzionere. U isto vreme puštaju recimo na TV Happy ili Pink koji su takođe potpuno pod njihovom kontrolom, Nestorovića, Borojevića, pa i doktorku Stojković da govore protiv vakcina. Kako tumačite to? Ja sam rekao, da li Vučić pokušava da spasi deo ljudi, svestan rizik ili vakcina ili šta se... Vučić tu balansira. Vučić ima s jedne strane ima dobrog policajca, s druge strane lošeg policajca. U ovom slučaju za običan narod dobar policajac treba da bude ta ekipa sa Happy-a, zato što je Happy potpuno preuzeo, oni su videli da gube gledanost, da ljudi prelaze na YouTube, da tu traže informacije o svemu i svačemu na razno razne teme i Happy je uzeo apsolutno iskopirao
programe YouTube-a, snimio koje su teme najgledanije i oni sad tako formiraju jutarnji program. Sa jednom, samo ima jedna velika razlika, ne sme da se čuju imena u negativnom kontekstu, Aleksandar Vučić, Andrej Vučić, Jovanjica i te ključne izdaja Kosova i Metohije. Znači, zna se šta su to, naseljavanje migranata, sve ostalo može. Znači, možeš ti da imaš i teorije zavere, možeš ti sve to, neće to tebi niko da brani. Znači, niko u nijednom kanalu neće to. Samo je bitno da se afere, njihove ne čuju, da se ne čuju, da se ljudi nesete letećih automobila, tenisa, Mercedesa iz Priboja, padanja ovih, kako se zove, perači prozora, padanja 10 sekundi. Samo je bitno da se na to narod ne podsjeća, znači na sve njegove budalaštine, a teorije zavere mogu. I Happy uzeo, iskopirao je to, doveo je, on je sad tu malo, mislim, pojačan, to je... Vučić je tu dovoljno pametan. Znači, nije njemu SNS jedna jedina stranka. To je ono što ljudi ne razumiju. Njegove su, nažalost, danas velika većina političkih stranaka u Srbiji. Samo je pitanje koja, koliko i na koji način. Znači, što ne postoji mogućnost da neko, da se regularno napravi opoziciju u Srbiji, jer nema tog privatnika koji bi finansirao. I šta on sad radi? On sada tu pravi jednu opoziciju koja treba da bude pandam Ivanu Pernaru u Hrvatskoj. Jer ovo je sanaderizacija Srbije. Tamo su postavili Ivu Sanadera da to odradi. Ovde je Vučić taj koji to treba da odradi od velikosrpskog nacionaliste, da bude proevropski koji će na kraju završiti kompletan posao za njih. I šta oni sad radi? Oni s druge strane, ove teoretičare zavere, od njih će napraviti jednu političku stranku. To je njemu cilj. I onda da, kao što je Sloba Milošević valjda radio sa Šešeljem, pretio... A ukoliko bi Zapad nekoga podržao, da on onda kaže, evo, hoćete ove ravnozemljaše, teoretičare, zavere, da njih predstavi kao svoju opoziciju. E sad ima ljudi koji su tu, bez da je bilo koga ovde uvredim, a verovatno ti ljudi, neki od njih da nisu ni svesni šta on, kako on sa njima želi da manipuliše. A ovo što kaže Ljuba, opasno je da alternativa njegovom poretku pojavi se kod nas. To, baš zbog toga će sve ove teme što on... Što je zabranjeno na Happy-u, kod nas će se pojaviti. I onda on to radi zato i radi i dovodi takve ljudi. I dovodit će on, ako treba... On je čak napravio i YouTube kanale svoje. Koji su kao alternativni, bave se teorijama zavere i to i to. Ima 3-4 kanala koji su se pojavili unazad godinu dana. A možda da kažeš koji su, ne znam na kojom mislim. Neću da kažem koji su, zato što sam... Reću mi okay posle misli, ne znam koji su njih. Pa okej okay sam, pa mislim da za toliko da možda pretpostaviš. Znači, skoro svi ovi kanali gde nikada ni jednu jedinu ružnu reč nećete čuti. Ne mislim sad ružnu reč, ne treba tu njega niko da vređa. Nego nikad nijedan argument. Kritički uopšte. Kritički protiv ono, kartela, nikada ništa protiv vrha vlasti nećete čuti. Bave se oni teorijama zavere, bave se oni svime i svačime, bave se vakcina, bave se svime što treba, samo ne onim od čega im život zavisi. Meni je ovo zanimljivo što si pomenuo, ja sam tu ukazivao nekim ljudima, Vučić u jednom momentu kaže morat ćemo da razgovaramo sa ljudima koji se bore protiv migranata i onda odjednom neke organizacije za koje već znamo da su bliske njemu počinju da se pojavljuju na Happy i na Pinku da govore protiv migranata, ali recimo ne pojavljuje se, ne znam, Damjan Knežević s kojim ti sarađuješ, koji od starta je u toj borbi najaktivniji, neki drugi momci. Onda on kaže antivakseri mora i s njima da se priča, onda se opet neki antivakseri pojavljuju, ali ne neki drugi. Tako da kao što imaju svoje desničari, svoje antimigranti, antivakcinaši, svoje levičare. On sebi bira opoziciju. Dovoljno pametno da sebi čovjek sam izabere opoziciju i dovoljno moćan da može da napravi kako mu kad bude trebalo. Znači može da ujedini, može da razjedini, može da predstavlja, ne znam sad, hoće da predstavi Đilasa kao opoziciju, ajmo udrite po Đilasu. Hoće ove da predstavi, da udruži, da ih udruži sutra ako bude trebalo. Znači, on je tu dovoljno pametan da može da manipuliše. Jel on šta radi? On je shvatio sistem kako jedino može da opstane na vlast. Nije da jače SNS, nego da ubije svu alternativu oko sebe, odnosno da je kontroliše. Tako da i Zapad i Rusija i bilo ko, kad hoće neko, kad im je Vučić preko glave, onda on, ili im on kaže pogledajte, a koga ćete? Ili oni pogledaju, pa nema, niko nema infrastrukturu, niko nema tu moć, nema mogućnost. Evo sad da mu se desi, ne do Bog. Mislim, ne do Bog, u smislu nikome ne želim loše.
da mu se desi infarkt i da umre ili da je ono moždani udar pa ne može da funkcioniše u tom smislu da bude predsjednik države. Sve bi se raspalo. Zato što ne bi postojala ni alternativa. Mi se raspadamo i da se njemu ne, ne, ali u smislu ko, kako bi se mi sve se raspadamo raspalo. Ne bi, nema stvari u kojoj se ne raspada. Ali ja mislim raspalo bi se u smislu kao ono Rusije 1917. godine. Samo su, na kraju su tada izašli neki komunisti koji su iole imali organizacionu strukturu, a sad ni to nemaš. Njimo bi haos totalno. Dobro, ispada da je ovde dobro što učiš. Ne, a ne, baš zato je loše. I mi moramo što pre da, jer on prvo neće biti večno, drugo, on će sve, što on kaže, sve više da uništava, kao parazit drži. I sve će gore i gore, gore biti. Ne, ne, ja mislim da je ovo totalni raspad. Ne, nema gde dalje. Znaš kada, ne, ne, ne stani. Znaš kada će biti raspad? Kad ti i ja nećemo imati ni 100 evra zaradu, kad ne, to je totalni raspad. Sad još može da, sve dok ti može nešto uzeti, sve dok ti može nešto opljačkati, to nije raspad. Dno je kad nema šta više, kad budemo na ivici gladi, kad ne smiješ da izađeš iz kuće, jer će te neki, da li migrant ili neki velja, nazovimo nevolja ili bilo ko, saletati, ne, to je dno dna, još, i on to tačno zna, i on ne, zato... Ne, ali ovo, izvini, ja moram kažem paradoksalno, ne povede na tebe, ali sve češće čujem, pošto mnogo ljudi sramote da kažu da podržavaju Vučića, ili bar kad kažu moraju da daju opravdanje, tako da je opravdanje koje sve češće čujem, kao jeste on sve izdajnik, ne znam ovo, ono, ali ko umjesto njega? Kao zamisli sad da državu preuzme Boško Obradović. Kad pogledaš Vučić i Boško Obradovića, možda nekom Vučić djele sposobnije. Ili ne znam, Dragana Đila. I onda je to sve češće ljudima opravdanje, kao eto, ako ovi dođu, bit će još gore, raspašće se sve, pa bolje on neko. Dobro, ja da nekaj ne razumijem te ljude. Nisam, a meni to djele kao izgor. Gledaj, znaš koji je tu problem? Nije problem u kvalitetu ljudi, nije da li Boško Obradović. Evo to u Crnoj Gori se dešava i sve ostalo. Problem je zato što masa nas, 90%, tako reći, je izvan države, izvan državnih institucija, u smislu čak i ove botovi ne utičemo ništa. Mi ne znamo, ti moraš da znaš kako funkcioniše država, kako to radi. Ti, za vreme komunista su ljudi ipak, ja masu njih i znam tako, išli su, radili su neke poslove, čak i koji nisu bili kao komunisti, da bi sistem održavao. Govorim ti, i za velike sisteme, a sad nemaš ni u velikim sistemima čoveče ljudi koji mogu da, sve manje koji su sposobni da radi. Meni ljudi masovno, e sad, to je meni na prvi najveći utisak, zovu me masovno iz velikih javnih preduzeća, znači Pošta, Telekom, Elektrodistribucija, jadaju se, sad nemaju hrabrosti da izađu u javnosti. Ali pričaju o tome da je pitanje dana kad će se tamo ceo sistem raspasti zato što su toliko nestručnih ljudi ubacili. Ali nije, toliko, vidi, to su veliki sistemi i oni funkcionišu zahvaljujući tom srednjem i nižim kadrovima. Oni ubace gore u sam vrh, ubace govorim nestručne ti, govorim, ljude. Ne, dole baš, govorim ti o dolni, jer oni masovno, a čovjek mi priča o Elektrodistribuciji, to umjesto, bio je kod mene dva puta u emisiji, umjesto 20 koje je bilo, koji su radili na te sisteme, ove dalekovode, sve, radi njih 6-7 sad trenutno. Nemaju, i prošle godina skoro 50 i nešto u stvari, reče on. Tačno, nema i to mi pričaju ljudi, evo sad, ja kad je bio štrajka u pošte. Što se tiče stručnosti ljudi po javnim preduzećima, ministarstvima, institucijama, zato najveći udarac ikad od kad postoji ova. Tu stvarno ne može niko da im stane odbrani. Ne, oni su rekorderi u broju mičnih kadrova. I to se vidi u ovim idiotskim projektima koji rade gde stalno ima nekih idiotskih grešaka koji smešni, da ne pominjemo, ne znam, Trg Skadarlije, sad ovaj ne, novi trg. Ne, ono je autoput, ono je kad sve, skidali asfalt da bi mogla prođeš. Izvinite, samo nešto, simbol najveći te ludosti, sve ono što je bilo u Aranđelovcu, ide u plivanje za časni krst bez krsta. Je. Da. To je dokaz koliko si moraš biti lud. To je želi da ispuniš neku formu, ali ne znaš ni osnovno šta ti treba. Da. Meni je ovaj, evo samo moram da ispričam anegdotu. Shvatili da nije potrebno. Znači, SNS je shvatio da uopšte nije potrebno da se trude oko toga. Dovoljno imati medije, to, malo silu, strah i to je to. I druga stvar, ja verujem čak ovde većina građana da je zastrašena nekim imaginarnim strahom da možda neko može da sazna pa ću ostati bez posla, pa neće čak ni on ostati bez posla, nego njegova sestričina koja radi u državnoj firmi. Ili tako nešto? Meni je najbolji opis, dao mi jedan čovjek koji sad radi u državnoj firmi,
na nekom ne tako bitnom mestu, imao i napredovanje i padanje, i koji je bio u svim strankama od SPS-a na vamu, kako se prosto menjala vlast, jer su zahtevali od njega. I onda je on rekao, ajde, dok su bili, kaže, ovi SPS-ci za vreme slobe, stvarno primaljni su ljudi putem stranke, ali su morali budu i stručni i da su obrazovani za to zanimanje. Kaže, već kad su ovi žuti došli, kaže, ajde, obrazovanje krenulo je kupovina diploma, ali smo morali mi da ih obučimo da znaju da rade. Kaže, sada me prvi put kad odem kući, kaže, možda zamisliš za ovih 30-40 godina, 30 godina možda ima, ovaj, s kim sam sve radio, po prvi put me kad odem kući sramote, kad razmislim s kojim ljudima sedim u kancelariji. I to je, nažalost, najrealniji opis ovoj vlasti SNS-a koju možemo da vidimo svi koji kad god odete nešto da završite administrativno ili nešto da vam treba s čim se ovaj, suočava. Što je najcrnije, ja ne znam, moguće ja sam tako i u opštini, stvarno je glupo možda ovo što ću reći, pošto sam onako opozicijan nastrojen, ali oni imaju par nekih jako dobrih stvari koje su radili konkretno u moje opštine. Verovali ti si na kojoj opštini? Voždovac. Oni su, na primjer, u zgradi opštine, nikad brže ne može da se završi ono osnovno vađenje papira, izvod iz matične knjige, napravili su pored ula, sve to sredili, onda gore u Šumicama napravili su jedan park za decu, što se prethodna vlast nije setila godinama unazad, oni su pravili neki puzzle grad. Znači, ima nekih stvari koje su zaista ono, nije to puno za neki koliko su oni na vlasti, ovo što 10-12 godina, tu su najduže na vlasti, ali ima par nekih stvari. Čovječe, Ljubo, ali to je civilizacijsko dostignuće. Ja da, sam znao da u Sloveniji je bilo... Ti govoriš o tehničkih stvari, međutim, evo ja... Demokratska stranka ni to... Iskočio mi neki stari stas na Facebooku. Ne bude sada samo protiv njih. Ima par nekih sitnica koje su uradili... A samo je drugo posao nego da ti to omogući, izvini. Iskočio mi jedan status, ali može, kad je bila prethodna vlada izabrana, ali može se, a to je kad se pogleda sastav vlade i zapitaš se kako je moguće da ljudi koji deluju kao za mentalnu instituciju budu u vladi, ministri. Onda sam napisao tu, setio sam se, pustio sam historiju, video sam naciste, znači Hitler, Göring, znači ta ekipa Hitlera, koji isto na ovim, sad kad gledamo dokumentarice, gledaju kao potpuno retardirani ljudi, ali vladali su Nemačkom i zavladali celim svetom. I onda kad vidimo kako se, znači, dešava da ovakvi ljudi dođu na čelo države. Sad ne govorimo o veštini, ne govorimo o Vučiću. Govorimo o ministri, imamo ove genijalne izjave, ove nove genijalce, Momirovića, ali dobro, on je čovjek. Ti znaš ko su ministri, dobro. Znam, da. Ovo, imamo njih, imamo ove poslanike koji, mislim, svaki dan je kod nas humorista ne može da opstane. Jer je Skupština smešnija od bilo koje humorističke emisije. E, tu sam, izvini, jako tužan i razočaran. Mi imamo takvu sad podluku za ne jednog Nušića i Domanovića, nego 10. I mi nemamo nijednog scenarista tog kalibra. I to je odraz u kom smo mi duhovnom stanju. Da nemamo ni jednog pisa koji, ili umetnika koji bi mogao ovo da opiše. Ovo što radi Kesić ili neki, to je ok, blaga neka ironija, satira i sve, ali to je daleko od nečega što se radilo u 19. 20. veku. A pogotovo, ja sad sam skoro čitao Nušića opet, došao mi kao knjigu, sam ga, ono, kao da se ništa nije promenilo zadnjih 200 godina u ovoj Srbiji. S tim što ja mislim da su ovi još... Mislim da je Domanović bolji. Ne, i njegova ova vođa je bolja priča. Ali to je, znaš šta, problem u tome što ovde nije sad da kritikujem narod, ali ovde ljudi, oni hoće to da vide, da je on vođa, da on odlučuje o svemu, da on može, on će da pomeri brda. Ovde ljudi, on će da sedne u avion. Ovde ljudi to hoće da čuje, on će da na leđima ima da donese Mercedes iz Nemačke u Priboj. Ovde ljudi ima zaista, postoji deo ljudi koji hoće to da vidi, misle da, ja verujem sada da postoji deo populacije koji misli da je Vučić izmislio vakcinu. Pa ima i snimaka. Ako bi krenuli kampanju da radi na svojim ovim medijima, uspeli bi dobar deo ljudi da ubede u to. To sam ubeđen, ovo sam osmijen, ne šalim se. Ako bi krenuli da rade tu kampanju, da je on tu dodao specijalnu neku formulu, nešto, i da smo mi napravili bolju. Mene ne bi čudilo sutra sa Sputnik V da uzme i da kaže, ali mi smo napravili nešto još Sputnik bolje. Sputnik AVE. Da. AVE. Ali treba zaboraviti jednu činjenicu, a to je da smo mi jako stara nacija, između 40 i 45 godina, ili možda i još starije, tako mislim, nešto. Mislim, da. Oko 45 godina. Odnosno, dolazi nacija, sad prosek koji je stare, koja je celog života bila sluđena i koji su stalno je pravili ludi. Od Miloševića pa do da
i koji, tako reći, nikad nije ni navikla, niti imala vremena da racionalno malo sedne i da racionalno razmišlja. Mi imamo taj problem što stvarno nama, možda nemamo toliko nepismenih, ali imamo funkcionalno nepismenih 50% najmanje ljudi. Ljudi i sad, a inače u principu 15 do 40%, to je moja neka teorija, ne samo kod nas, nego i u Americi, bilo gde, svuda, ljudi uvek glasaju za vlast. Zavisi od trenutka do trenutka. I kad imaš takvu jednu činjenicu i plus činjenicu kakva nam je nacija i sve ostalo, pa nije ni čudo što Vučić vlada... Ma ja mislim da su Srbi uvek opozicija od turske vladavine. Kad su došli Karađorđevići, Srbi su bili za Obrenoviće. Kad su bili Obrenovići, hteli su Karađorđeviće. A to je Srbi ono... Nije to tako. A zašto onda ne menjamo tako lako? Nije. Znaš što ne menjamo? Zato što vidi, napravljen je savršen mehanizam. Ti imaš jednu političku stranku koja ima sve. Znači ima sve medije, ima sve financije, ima sve... Pa da, ali ovo su praktično na neki način biološki, ovo su njihovi naslednici. Kad bi neko uzeo, kad bi pogledao ko su očevi, dedovi od svih ovih ministara, sve bi mu bilo jasno. Znači vi nemate od ovih, od trenutne, govorimo o ovoj sad, najnovijoj vlasti, njihovi očevi, dedovi, niko nema ispod 100 njih na duši. Zlatanović, izvini, pita gledalac da li si primio vakcinu i koju? Ne, nisu, naravno da neću... Ja sam vidio, meni je bilo simpatično, ti si objavio da si imao koronu, valjda ti je dijagnostikovana i onda su ljudi krenuli da te napadaju, da ti u stvari podržavaš ne, evo sad, koronu možda, koja ne postoji. Moj stav vezan sa tim, da li je korona ili ovo, ne ulazim, nešto jeste, ja sam i preživeo i ona nije bila nikakav problem, ona bila mi na nivou gripa, problem je bilo ovo što posle, stvarno imam posledicu da ne mogu da trčim i osjećam taj... kao na plućima neki hladan pritisak, kao zimi kad trčiš pa ti je onako vazduh, ali to me najviše posjeća taj ukus koji imam u plućima, već mjesecima, samo s tim što je sad sve manje i manje, kao ono što sam popio suzavac za vreme demonstracije. Zato sam ja ubeđen da je ovo neka vrsta otrova, odnosno da nas truju. Da je, ili je nas toliko truju da mi ne treba nam korona da nas sluđa. A ovo vakcina što mi rekao Ljuba, u principu ja nisam protiv vakcine, ono protiv tetanusa bi odmah primio. Nego je problem to što ja ne znam posljedice ove vakcine. Znači ono me izleči, na primjer, od korone, a onda posle 5 godina, 10 kažu da imam neku bolest ili neki rak ili bilo šta, zašto nisu mogli da utvrde. Čim se ne mogu, izvini. Oni moraju živjeti od nečega. Znači, čim ja ne mogu da se potpišem, ne, čim ja moram da se potpišem, da je na svoju odgovornost primam, to je prvo sumnjivo. Drugo, imaš onog Bill Gatesa, svano je ono što se kaže ptica zlosutnica, najavljuje, radi to što radi, pravi se veći doktor od drugih doktora, čovjek koji nema ni fakultet i sve ostalo, celo čovječanstvo govori kako treba da se ponaša i sad opet najavljuje neku novu pandemiju i sve ostalo, znači tako da... To bi trebalo u martu da krene ta pandemija, koliko sam ja pratio to kad šta treba ove godine da... Znači i to je najavljeno, nisam vidio... 22. 3. mart on treba ta... On znao da je nešto najavio... Mutacija... Dobro, Srbije je poznato da u martu su uvijek dešavaju neke katastrofe, pa... Ne, u svakom slučaju... Pa dobro, ali... Evo odmah, kažem, ja neću da se vakcinišem, ne znači da sam protiv vakcine, ali postoji mnogo više razloga zbog čega... Ne bi trebao da se vakcinišem, nego da se vakcinišem. Ja bih samo pozvao režiju, za nekih 10 minuta možemo da uključimo i gledaoce koji žele postaviti pitanje. Vidim ovdje neke komentare, da nisam postavio neka pitanja, ovo sam vidio u tom trenutku. Ne uspijem da ispratim sve, ali moćete se uključiti u program, pitati mene i goste šta hoćete. Ali evo, pre nego što uključimo gledaoce, jedna bitna tema koja čini mi se prolazi, pa možda i u našim medijima ne dovoljno ispraćena, prosto ima ovih aktuelnih, a to je, znači, zahvaljujući Gordani Čomić, koji izgleda za to zadužena, država je krenula da radi na zakonu o istopolnim zajednicima, već kako zove, da ne kažemo, pedersko-lezbijskim brakovima. Mi smo već progutali kao zemlja ovog mutanta koji je premijer. I sada treba izgleda da progutamo i ovo. I što najgore, to više niko i ne vidi na problem. U svim filmovima imamo te ljude devijantne, u svim emisijama... I sad je izgleda došlo vreme da se donese zakon. Da li mislite, prvo vaš komentar uopšte na to i da li mislite da će to tako lako proći? Pa ja lično sam protiv, za mene je to bolest. Protiv sam toga, protiv sam promocije toga. Nisam za to da se ti ljudi napadaju, osim u slučaju ako to javno promovišu. Znači,
ja imam čak imam pojedine goste koji su, te orijentacije, znači ono, imam saradnju. I koji tvrde da su bili intimni sa predsjednikom. Vidi, ja nemam, znaš šta, ja... U četiri oka bili sami. Vidi, to da li su bili ili nisu, neću da tvrdim. Samo kažem da oni tvrde, nisam rekao da... Pa neki da, ali ne, postoje drugi neki gosti koji nemaju veze s predsjednikom za koje znam da to jesu, ali ja sam protiv toga da se to promoviš. To što je neko, po mom mišljenju bolestan, to je njegova stvar. Samo sam protiv toga da se to ubacuje u knjige, veliki sam protivnik te, što oni zovu, parada. Za mene je to iskreno sramota. To je moje lično mišljenje. Mislim da se to nikad neće, ono, verovatno dok sam živ biće takav stav. Ništa s druge strane, ako oni imaju u nekom zatvorenom prostoru neke svoje proslave, nešto tako, to me uopšte ne zanima. A mislite li da će ovaj zakon biti donet bez većih problema? Pa hoće, vi možete doneste zakon da svi treba skočimo sa Brankovog mosta. Vi tamo imate 250 ludaka koji će to da izglasaju. Što je najcrnije, ako predsjednik bude rekao, oni će prvi da budu koji će skočiti. Znači, hoće, ovde možda, šta god hoćeš, kakva god ti glupost padne na pamet, ti ćeš tamo naći ljude koji će dići ruku. Šta, miš da će neko od njih da se nešto pita, da može da mu kaže, kako vas nije sramoto ovako nešto da stavite, kako vas nije sramoto ovako nešto da nas pitate. I neko da uzme nešto burnije da reaguje. Od ovih 250 neće niko. Jedan možda ko će... Ma ko će bre da odreaguje, ma daj bre, ko će, ne znam. Pa reći Vlada Đukanović, mislim smešno reći, ne. Imali smo bizarnu situaciju da vladajući postani glasa protiv jednog zakona, a Glišić da bude uzdržan. Ali dobro, to ću dobro, pitati Glišića kada dođe. To je, na šta to je... Možda nije ni bio. Nego da se vratim vezano s... Ko je ovde problem? Problem je ovde što oni traže ne svoje prava, nego privilegije. I to bukvalno od Ane Brnabić do ovih gej parade. Jer, na primjer, da su oni stvarno ugroženi, oni bi imali protest kao i poštari koji su ugroženi egzistencijalno. Dene, ko njih čime ugrožava? Izvini, molim te, ali baš ničim nisu ugroženi. Pa ne, zašto me to da su ugroženi? Pa nije, ali stani, Ljubo je mogu da završi. Važi, završi. Imaš predsjednika, imaš premijerku. Okej, sad si mi izbacio iz konteksta, nisam govorio. Dene, molim te, ali mislim nisu ugroženi. Ne, ja sam suprotno kaže da oni nisu ugroženi. Da su ugroženi. Da, izvini, molim, gledam što je to ugroženost. Ljubo, znaš u kom se, omislio sam, znači da su ugroženi, da ih stvarno masovno tuku, da masovno gube poslove, da imaju problem da prežive i sve ostalo, oni bi izašli na ulicu i protestovali protiv ove vlasti kao što svako protestuje. Ne, oni šta radi? Kakav je to protest, mislim ta parada, ajde, protest, ministri, predsjednici vlade, najmoćni političari, ambasadori najjačih zemalja su s njima. To nije, izvini, protest. To je traženje privilegije. I tu je najveći problem. Što oni u stvari traže privilegije. I nameću svoj način života nama koji ne želimo i to nama koji smo ogromna većina. To nije ono kao 60-40% pa sve. Ne, nego je ovdje pitanje 2-3% prema 98% gdje tih 2-3% hoće da nam nameće vrednosti i sve ostalo. Ja razumijem, kažem, da postoji neka debata i sve ostalo, kao što postoji debata o nekim drugim stvarima kad su neko ugrožen, pa ko izađe sa svojim zahtjevima. Da su oni stvarno ugroženi, oni bi izašli sa zahtjevima ugroženosti. Ne, oni sve vreme traže privilegije. To je ceo problem. I ovaj zakon, zašto se ne donosi kroz neku širu javnu raspravu? Pa zašto nema na RTS-u, na primjer, dođe jedna i druga strana, dođe sveštenik, kaže ko je pravoslavni. Ne samo sveštenik pravoslavni, nego i katolički i muslimanski, pa kaže religiozno viđenje tog problema. Pa kaže neki profesor koji se protivi, kao Slobodan Antonić, protivi gej brakovi. Pa dođu i njihovi koji su za to. Pa da imamo na RTS-u, pa da vidimo o čemu se radi i da raspravimo, pa se sučimo argumente. Toga nema. Imati samo propagandu koja jeste odraz naše okupacije i kapitulacije koju smo imamo na društvenom nivou, odnosno na zapad i zapadnu civilizaciju, odnosno u odnosu na one države koji su nam okupirale južnu srpsku pokrajinu, Kosovo i Metohiju. Koje države podržavaju taj način
taj način ubacivanja tih vrednosti. Baš one države koje su koje su nam okupirale države. Evo imamo prvo uključenje za večeras. Vojn. Dobroveče, Vojne, da li nas čujete? Halo, halo. Da, čujemo se. Kažite. Dobroveče svima. Dobroveče, pomoć Boga. Evo, javim se iz Kragujevca. Pa, čisto malo, vidim da je puno tema u opticaju. Da pitam, da li možda neka bila ideja da se, da kažem, isfokusira malo na određene teme koje imaju prioritet. Mislim, ne namećem ja ništa, nego čisto postavljam pitanje. Na koja tema po tebi ima prioritet? Od mene. Koja tema ima prioritet? Ti razumeš? Vojni, ili nas čuješ? Koja po tebi tema ima prioritet? Pa ne, ali mislim u kontekstu ovo što se sad dešava. To vezano za ova hapšenja, velju, nevolju ili... Pa, na primjer, da, na primjer. Imali smo prvi deo emisije bio o tome prvi i... Prvi 40 minuta da, smo o tome. Da, imaš ti nešto da kažeš na tu temu? Aha, pa evo ja, evo, konkretno na tu temu, ja sad moram da priznam, nisam, ne bavim se profesionalno i nastavno, pa nisam sad ispratio sve medije, jel? Ali, zanima mi, na primjer, koje opte, da kažem, od opozicije, bilo koje od opozicije, da kažem, forsirao malo tu temu, jer nisam ne primetio. Dumanović. Najviše o toj temi koje je govorio jeste, čini mi se, Pokret oslobođenje i Dumanović gostovi kod nas ovde na Helmcastu, bio je na Slavi, bio je na Srbin Info, on je bivši... Dobro, da, to da, ali oni su ipak neki pokret, oni zapravo nisu ne politička stranka. Pa planiraju, ovima, bave se politikom, ali mislim da od ovih drugih nije... Pa dobro. Vi možda i bolje znate. Nije, samo su dali pa saopštenje. Ne, ovo, ne znam ni to saopštenje. A jesu, Dveri su dali saopštenje. A to, evo, to je pitanje što mi posao od ovih uopšte bavio time ili pričao nešto o tome. Mislim da ja svi čekaju da vide šta će da bude, još su, da li kažemo, oprezni prema tome. Ko zna, možda su i oni reketirani ili imali poslove. Vojne, ili imaš još neko pitanje? Nije, to je toliko od mene, ne bi da vas davim. E, hvala što si se javio, pa se čujemo i nekom drugom prilikom. Hvala vam. Ja bih samo da kažem, da se vratimo na ovaj zakon istopolnim zajednicama, naravno da sam protiv toga, ne moram ni da objašnjavam, i slažem se Ljubom, treba nam u stvari rusko rešenje da je zabranjeno uopšte to da se pojavlja u javnosti. Međutim, stvarno sam radoznao, prvo da čestno Vučić što uzeo Gordon Čomić da radi to pametno je postupio, ne uzeo nekog iz svojih redova, nego nekog sa strane, kao što uvale da radi za te prljave poslove. A drugo, da se nadam da će biti jedan od prvih ljudi koji će postupiti po tom zakonu ako ga donesu i kada ga donesu i da će nakon dve žene možda naći sreću sa muškarcem da, svi, da se potvrde te priče koji neki, pa. Konkretno Višekruna je pričao u raznim intervjuima, ali neki drugi ljudi da vidimo, da predsednik pa izađe iz ormara. Pričao je i Milan Lane Gutović. Na jedan finiji način sa Čukanovićem pričao, bilo je tu, da, priča se, bilo je tu dosta toga, nije to samo jednom. I druga stvar, znate šta, ja lično mislim da ta zajednica ovde bukvalno ima sve. Znači imaju svoje ministre, imaju predsjednika države, imaju predsjednika vlade, imaju ambasadore u jednoj od okružnih nama veoma bitnih zemalja. Znači ima dosta. Imaju toliko narodnih poslanika, toliko njih u javnosti, mislim da zaista imaju savjetnika jednog predsjednika države, imaju toliko, imaju voditelja. Imaju jutarnji program na jednoj televiziji, pomenuo si tog čovjeka koga povezuju sa Vučićem sada. Aha, da. Tako da imaju svoj jutarnji program koji mogu da gledaju, na nacionalnoj frekvenciji. Imaju sve, znači ničim oni nisu tu ugroženi. Ovde je znate ko je ugrožen ovde u Srbiji? Mi, Srbi koji smo većinu. Prosečan Srbin, evo ko je meni ugrožen, skoro mi je bio gost, onaj čovjek, Đorđe Joksimović iz Kragujevca, što su mu uzeli troje deci, dali hraniteljskoj porodici. On je ovde ugrožen i ovi što rade tamo po jugu Srbije za 20-30 hiljada dinara. Znači, to su teme za Srbiju, a ne... Imamo onda jedan sramotni protest ministra koji izađe na televiziju, Dmitrovića, i kaže... Pa nije siromaštvo razlog što smo mu oduzeli decu, ali kao ima tu drugih razloga, ali neću da vam kažem.
Nije siromaštvo, čovjek ima oko 70-80 hiljada mesečno prihode. To je za Kragujevac više nego dobro. Ministar je bio, kad je spušten ovaj film, ministar Dmitrović, koji je sada zadužen za, već kako se zove njegovo ministarstvo. Ovaj, rekao je kao nije to bio razlog, ima drugi razlog, faktički pokupo čovjeka, ali ne mogu da vam kažem koji je razlog. Evo imamo novo uključenje, Nemanja, pozdrav Nemanja. Izvoli. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Nemanja iz Prokuplja 24. Zdravo Nemanja. Ništa, samo pozdrav. Mhm. Samo pozdrav za Helm Kast, Ljubu i Dekija. Hvala. Hvala, pozdrav. I samo jedno da kažem. Nije problem Vučić koliko je problem opozicije. Koliko je ona slaba i bespomoćna. I šta je najveći problem? Najveći problem je nije Vučić, nego onaj ko posle dođe posle njega. Pilas. Ne do Bog. Ne do Bog. Jer mi nemamo vremena za gubi. Pomenuli da nam je prosječna starost otprilike negde 45 godina. Naša sudbina se odlučuje u narednih 15-20 godina. E, samo to. Hvala Nemanja, hvala ovaj, na ovom javljanju. Mogu da komentariš. Da. A, on je u biti u pravu. Koje, u tom smislu nemamo vremena za gubljenje. Zašto je problem šta će biti posle Vučića sve? Nama treba stvarno neki problem, program i stvarno neka ideja koja će izvući srpski narod ne u smislu iz siromaštva iz bede, nego iz nestanka. Mi smo na ivici biološkog nestanka i to je sad po meni 21. veku je, broj 1 bitka. Kako da... Kako da opstanemo... Evo, samo Milenko ostane na vezi za trenutak da jedan završi. Samo kako da opstanemo. I sad je, to i jeste veliki problem, da onaj koji dođe posle Vučića, on mora da ponudi taj program kako mi da opstanemo kao nacije i da nas bude, da preživimo 21. vek. I svako ko dođe, a nema taj program, on će biti opasan za nas, da li bio Đilas, Boško, Dejan Petec Vrtanović, Ljuba, Slavija i sve ostalo zbog toga. I on kao mladi čovjek je na pravom tragu. To jeste... Slažem se. Pozdrav Milenko, Milenko Vasojević, kako vidim. Halo. Halo, čujemo te, kaži Milenko. Halo, dobro večer, poštovanje. Takođe. Poštovanje. Takođe. Pozdrav za goste, pozdrav za mog druga i velikog prijatelja Dekija. Saradnika mog. Ovaj, samo da se nadovežem u vezi ovih događanja, ja i Deki smo imali jedan intervju gdje je imao prilike, ne znam, Deki možda i preko 200.000 pregleda, prilike ne znam, kao kod tebe i kod ovog tvog saradnika tamo teš. A dobro, ti si profesionalac. Kao sagovornik u vezi ovih događanja što se ovih dana radi po Beogradu i zemlji Srbiji našoj lepoj, ja trenutno nisam, svi znaš Deki da ja nisam tu ovaj duže vreme u Srbiji, ali evo, da vas pozdravim, što kažem, u sve tako u studiju i da kažem ono što sam nagoveštavao pre 5, 6, možda i 7 godina, Deki to najbolje zna u njegovim emisijama, se obistinilo, nažalost, da nam omladina strada, ovo kako strada, nagoveštavao sam i tih dana kada sam gostovao kod Dekija, kada sam dolazio iz Južne Afričke Republike, da će se sve ovo desiti. Evo, upravo se dešava, što se dešava ovih dana, da vidimo da je jedna grupa koja je u tim danima kada sam ja radio, kada su bili maltene klinci bebe koje su počinjale da dolaze na te stadione i da uče zanat od starijih njihovih kolega u pravom smislu. Tako da ovaj, ovo što se dešava, ovo nije nikako čudo. Kada bi sve emisije koje vi pratite, evo i kod Slavija i kako zove TV Slavija i tako tih. Kad bi naš narod, odnosno naša omladina izvukla jedan zaključak iz svih tih emisija, da skupi sve te naše internet emisije, odnosno Facebook emisije, odnosno ove YouTube emisije, pardon, došli bi do jednog zaključka da je u ovom trenutku država na velikom ispitu, a pre toga je država nije imala sredstava da se obračuna sa ovakvim vidom kriminala, to je malo ne nezapamćeno u istoriji Srbije. Ja ne znam da li je bio, on je pominio nešto Zemunski klan. Zemunski klan jeste bio, ja sam tada radio kao aktivni ispitnik 29. novembra i znamo kako smo radili tih dana kada je nažalost ubijen primjer Zoran Đinđić, ali evo, ovo se dešava još gore, još cenije, da su odvođeni ljudi u
svu sadašnju tehniku, zamislite sada od 93. do 2020. 21. koliko je tehnika napredovala, praćenja tih automobila, GPS-a i svega onoga što bi naše službe trebale da imaju, a imaju, ja znam dobro da imaju tu tehniku, da se jednostavno, evo sad nekme sagovornici ovdje posjete kada su prva prijavljena, prvi nestanci dole u dolenju za potrage, lici i stvari, moguće pre 2 godine, tako. U aprilu 2019. Evo, Deki ili neko mi odgovori. U aprilu 2019. Koliko se ja sećam. Tako je, znači 2019. 2020. 2021. Skoro 2,5 godine. Ništa se nije pokrenulo od mrtve tačke da se sazna ili da se uđe u trag bilo kome, što je neverovatno da ne može se uđe u trag. Pogotovo sad pomoću ovih baznih stanica i GPS-a, automobila. Pogotovo sami znate da je ceo Beograd pokriven sa raznim, kažem, sa raznim video nadzorima, video kamerama i da je nemoguće da jednog čovjeka koji je tamo krupan, pominje se taj tamo, da ne pominje i mene, ne bi zbog porodice, jer je stvarno velika tragedija, cijela porodica me je žao svakog čovjeka, a pogotovo omladina me nastrada. Za mene je to dijete, ja sam 59 godina, ali dijete od 20 godina koje je strada tamo, mučeno i masakrirano po tim nekim napuštenim udžericama i već šta, to je katastrofa i eto, to je katastrofa za te porodice. Da jednostavno niko nije imao snage ili volje. Ja znam da su mnogi moji kolege imali snage i volje, međutim, bili su sputavani. Sputavani, baš tako sputavani, jednostavno nisu mogli, bili su im vezani ruke. Evo kako sada može da malte ne za 24-28 sati da sve sazna, sve da se zna, sve da izađe na tešnje. Ja ne bih sad ovog putem optuživo sadašnju vlast. Ovo nije nasledstvo sadašnje vlasti, ono nije se da to sadašnje vlasti. Ovo je počelo sad, neki zna, evo i mi se toliko mladi, da ne znam. Ovo je nasledstvo posljedno 2000. godine. Kada su mnogi policajci, od kojih su mogli današnji ovi mladi policajci da nauči ili da znaju da prepoznaju ko je lopov, ko je kriminalac, ko je falsifikator, ko je rasturač droge i svega toga. Evo, da li se slažete sada? Milenko, hvala ti i na ovom komentaru i na javljanju. Čak se pojavio snimak koliko danas u medijima. Sam vidio kao policija ima snimak kako uvode čoveku u tu neku vikendicu gde su ubijali ljude. I onda su ljudi pitali, pa čekajte, što niste reagovali kad ste videli da dovode čoveka vezano koji nije izašao više odatle? Zašto niste reagovali? Znači, znali šta se desilo. Nego kao to je predstavljeno koja je to, policija već radila operativno, pratila njih, dugo prikupljale dokaze, u stvari gledali su kako je, ako je to tačno, kažem, takvi su bili komentari na snimak, da je čovek... Sve se svodi na političku odluku. Sve se svodi i uvek kad je tako nešto, kad se ne radi, uvek se svodi na to zato što politika daje ili ne daje. Znači, kad bi policajcima pustili da rade svoj posao, sve bi bilo gotovo u roku od dan, dva. Ali politička odluka koja je ta otvara ili ne otvara? Ne bi toliko iskreno pravdao policiju, ali vidjet ćemo jer šta radi ti ljudi koji sad sedi. Ne pravdam, ja to pokazujem koliko su oni postavljati. Evo, pa imamo još jedno gledo, samo da kažem isto, ovdje je bio gospodin Dumanović ovdje kod nas. I ta teza, ima mnogo ljudi u policiji poštenih. Ti radiš u toj službi, znaš, vidiš šta se dešava. Ali dalje ćutiš, a posao ti je da sprovodiš zakon, neka reaguje, evo mi ih pozivamo, ja isto znam dosta njih. Da ima poštenih, ne bi došli u ovakvu situaciju. Nije, nisam ja govorio o poštenjih, nego čisto kao pravilo. Ne krivi njih posebno kao što je u svim sferama, kao što ćuti ljudi u firmama, u ministarstvima, tako ćuti u policiji. Dobro, možeš da izneseš, možeš na kraju da dostaviš nekome podatke iz istraga, ako već vidiš da ta istraga ne vodi ničemu. Iznesi, pusti u javnost. Evo imamo još jednog gledalca na vezi, dobar dan. Halo, da li se čujemo? Imamo sliku, ne vidimo... Nemamo zvuk. Halo. Nemamo zvuk. Gospodine, jel nas čujete, vidite? Ne vredi. Greškom je utišao telefon. Verovatno. Molim te, prekini da mi nastavimo. Ajde, sad ček samo s uključenjima da ova neka pitanja koja su otvorena prokomentarišemo, pa ćemo da... Jel nas čujete? Halo? Ne preče čovek. Ne čujem. Režija, pošaljite mu poruku pa probajte ponovno. Postavljamo prokomentarišem, ovdje je pomenuto od više ovih uključenja i u komentarima, a i ti si, Ljubomir, pomenuo u jednom momentu Dragan Đilas i evo jedan od gledalaca tako rekao da bi bilo i gore da on dođe. Da li je Dragan Đilas pravi ili lažna opozicija, jer si ga u tom kontekstu nekom je pominjao, čini mi se, kad si... Pa ja mislim, opozicija čemu?
Oni iste stvari gura kao i Aleksandar Vučić, samo se kadrovi menjaju. Šta to znači? Da li će biti Vučić ili Đilas? Oko ključnih stvari će se oni složiti. Niko od njih nije rekao nijedan bitni sporazum da će poništiti, niko se ne protivi migrantima, niko se neće tu zalagati za očuvanje Kosova i Metohije, niko neće tu biti za ispitivanje, na primjer, ovih vakcina. Znači, oni su oko ključnih stvari, to je zajednička dobro, agenda. Dobro, da li bi, na primjer, Dragan Đilas imao svog Velju Nevolju? Da li bi on imao? Ne da ga branim, ja ne podržavam, nego ne pitanje, da li bi imao svog Velju? Da li možeš zamisliš da je Boris Tadić imao svog Velju Nevolju? Pa nije imao, ne, da, nije imao u tom obliku, nije imao. Nije imao u tom obliku. Nisu, nije. A bili su kultivisani, ali ja kažem, to je razlika između žutih. Ovi SNS je stranka izdajnika, tamo su i radikali koji su izdali i žuti koji su izdali stranka. Ali ovi su primitivni, a prethodni su bili podli. I oni su radili u rukavicama, imali su oni svoje mafijaše i sve. Pa imali su, kako nisu? Nisu. Ali nisu ali toliko bilo ovako. Ovako nisu sekli glave po glavu. A ne, nisu bili toliko brutalni, ali drugačiji metod, ali isto je on što kaže princip i isto je ta priča, isti je posledice. To je totalno sve jedno. Da problem je to je ovo što vraćam si se opozicija, ako hoće da bude prava opozicija u smislu alternativa ove vlasti, ona mora da ponudi program koji je totalno različit od dosadašnjih pogleda, koji je zasnovan na patriotizmu. Ne samo na ekonomskom, nego na državnom patriotizmu. Da ponudi program promene političkog sistema. Da li ćemo, kako će da funkcioniš u same stranke? Ja naš koji će u opoziciji da verujem i koje stranci. Kad vidim da ta stranka je sama stvarno demokratska, odnosno ajde pravno uređena. A ti imaš ovdje da su sve stranke, u stvari stranke, privatno udruženje jednog čoveka i pojedinca. Ti imaš masu tih stranaka, dožive debakl u normalnoj jednoj zemlji. Lider te stranke koji doživi poraz na izborima, se povlači, daje prostor drugome. I to je prava organizacija i sve ostalo. Ovdje smo donekle imali samo u demokratskoj stranci, ali ona na kraju je rasturena. Baš zbog toga, kao primjer, ja je ne branim kao građani, ja sam protivnik građani, tih ideja građani, građanskih ideja u tom smislu što je demokratska stranka. Evo imamo novog gledalca na vezi, dobar dan, dobroveče, u stvari, da li nas čujete? Halo. Što je ovo, dobijemo sliku, a ne čujemo. Pa imamo sliku, ali nemamo zvuk. Da li nas čujete? Čovjek i ne priča ništa, samo gleda. Kao da on nas kao da ne zna da... Da, on, da kao da on nas ne vidi. Da li se čujemo? E, on, kao da on nas ne vidi uopšte. Da, nešto. Da. Ovo, ništa, nastavit ćemo. Postoji još jedna tema o kojoj sam treba da pričam. Govorili... Prima, ko je tvoje mišlje? Da li je Đilas opozicija? Ako ne, se u svemu, ako se tiče... u svemu ključnim stvarima se slažu, oni pa su ovo što sam ti pitao, možda bi bila jedna razlika afere, da bi njihovi mafijaši bili malo blaži od ovih, ali to ga ne čini primamljivim za mene od Vučića, mislim ne podržavam nijedno ni drugo. Nama treba normalan čovjek bez mrlja da glasamo, ne sad, zato što je ovo manje zlo od ovoga ili ovo je veće od ovoga ili ovi neće seći glave, pa ne mi to razlika. Da se čujemo? Halo? Vidimo se. Vidimo se, čujemo se, dobar dan, predstavite se, kažite. Slavo vas, čujem. Halo, utišite. E, ja u emisiji konačno. Jest. Janko ovdje iz Čikaga, već po koji put se javljam. Pozdrav, Janko. Kažite. Janko, da... utišajte YouTube i kažite... Kako ste ljudi? Dobro smo, kažite šta imate. On sad čeka nas da čuje. Mm-hmm. Mora da utiše YouTube. Ali imate neko pitanje? Da li se sad čujemo? Čujemo se, ali imate pitanje neko za nas? Ili komentar? E, super. Mnogo mi se sviđa emisija, danas mi je jedini dan slobodan i uhvatih vašu emisiju, već sam u kola gledao i to, evo sad sam kući stigao. I tako, se više razumemo, što bi rekli, neka borba bude neprestana. Ja nemam neka specijalna pitanja, jedino mi interesuje po vašem mišljenju, u čemu je problem, recimo, da ne mogu ljudi da se ujedine, pa da freelanceri, pa da hotelijeri, restoranđije,
agencije ili da ne nabravim više, izađu svi zajedno, naprave jedan masovan skup i izvrše pritisak na te bandite da ostvare neki svoj cilj. Šta je tu najveći problem? A freelanceri već rade na tom putu, makar ovo udruženje radnik na internetu. Ali ima ih dva. Ali ima jedno je levo orijentisano blisko Jovi Bakiću, koliko sam ja razumeo. Evo ovi koji su pregovarali u vladi Srbije, oni idu po Srbiji sada, neće samo da upoznaju svoje članstvo, nego su tako su rekli da će baš i druge ljude koji su ugroženi merama vlade Srbije, drugo udruženja, pokušati s njima da naprave neke kontakte, neku saradnju da bi zajednički odradili taj neki proces. Da, su mekani su pregovarači. Pa dobro, izašli su iz vlade Srbije sa jasnim stavom. Pazi, to su obični ljudi kod ti i ja, nisu. Imaš ispred sebe bandita, jednog mafijaša, imaš čoveka koji je 25 stanova dobio u Bugarskoj i koji ti mrtav ladan kaže gledajući ti u lice ne plaćaš porez, ja ga plaćam ceo život. Znamo ko je Siniša Mali, nije imao ni za burek, što se kaže, a sad je pun love. Čovek koji je bio optužen od svoje žene da je tuku ženu. Išli, kako si zelo da se pregovore? Hoćete svi složiti da ja odem na pregovore? Ne, da, ja bi isto volao. Dobro, ja Igore, vi ste freelancer, ne, ja nemam ništa protiv. Ne, napravili, ne, pa i ti si freelancer, ja bi se složio da ja odem s druge strane. Ti sam freelancer, znam, ja sam trebamo ovaj... Trebamo da napravimo udruženje. Ne, pravda koju uređujem, registrovana firma, tako da, ovaj, što se kaže, plaćamo porez od uvek, ali ovaj, ne slažem se s ovim predlogom, jako, evo sad možda bi neko rekao, vi ne plaćate, a neko plaća. Mislim da su rešenje koje su oni isplanirali da urade suludo i da nije realno mnogim ljudima. Međutim, šta me interesuje, da li mislite... Ovo je najobičnije reketiranje. Jeste, ali da li mislite da je u stvari cilj toga jesu internet mediji koji smetaju vlasti ili cilj toga stvarno samo budžet je prazan, žele da skupi pare? Jer ja znam freelancere koji nemaju veze sa medijima i zarađuju pet puta mesečno više nego svi mi zajedno. Da. Programeri neki i tako firme koje se bavite. Ne, jedno i drugo je tu cilj. Jedan je cilj da uzmu pare, to je konstantan cilj svakoj vlasti ovde u Srbiji, nažalost, kogoda dođe njima je samo cilj da uzmu što više para od naroda, a i ovo je cilj da se ugase... Da li mi čujete? Čujemo vas. Ne, meni je to jasno, ali moje pitanje je zašto se svi ljudi ne ujedine, u čemu je problem? Recimo, Dejan izađe ispred skupštine i izveštava o nekom skupu gde ima stotinak ljudi, a masa ljudi prolazi kao da ih se uopšte to ne tiče, uopšte ni ne obraćaju pažnju na događaje, recimo ste u čemu problem sa ljudima, zašto je takva apatija, zašto su ljudi... Pa ja mogu narodski da kažem, ako mogu narodski kažem, svako gleda svoje dupe, nažalost tako većini. A i nije samo to, nego pravi se 500 protesta i ljudi ne znaju, jedan je pravi, ostali su režimski. I sasvim je logično, ne mogu ljudi da protestuju svaki dan nekim povodom. Znači imaju ljudi svoje obaveze, svoj život. A režim namerno pravi, ja sećam onaj period pred izbore, gde režim, služba, kako god, pravio je 500 protesta za bojkot izbora. Umesto da se napravi jedan kako treba. I svi su zakazivali drugi dan, drugo vreme, onda su zakazivali često puta u radno vreme gde ljudi ne mogu da dođu. Sasvim je logično da ljudi neće obrati kupati. Imali smo letos uludu situaciju da pet pokreta organizacije ili koalicije najavljaju da će preuzeti vlast i zabrati predsednika iz skupštine na ulici. To je namerno. Pa meni je to jasno, da. To se namerno pravi na taj način režim duši bilo koju zdravu ideju. Ali postoje neke situacije gde izađu, evo, na primjer, freelanceri kad su izašli pa ih nisu podržali mnogi drugi. Došli su, ne znam, možda bilo je ljudi iz ovih turizma ili tako nešto. Ne postoje ovo čemu on govori da izađu svi pogođeni, recimo, na primjer, ako govorimo o ovim merama ili ovim zadnjim potestima. Zato što se, nažalost, protestima, iz protesta samo najčešće, do sad se pokazalo samo par ljudi tu isprofitira, a ostalima je sudbina zapečaćena. Druga stvar, šta je isto problem, kad su izašli, ovde jedino kad se mere promene, to je ako su protesti nasilni. Nažalost. To je 5. oktobar i sad 7. juli. Od 7. jula, od kad se desilo nasilje, od tad Aleksandar Vučić više nijednu odluku nije mogao da donese. Bez toga da su to bili mirni, normalni, civilizovani protesti, to niko ne fermo, to oni ne obraćaju pažnju. Tu mogu da se složim s tobom. Absolutno. Jer to su jedni protesti koji mogu nešto promeniti. Taj protest je promenio da nema više zaključavanja i neće ga biti dokle god režim bude u strahu od toga da mu se to ponovi. Evo imamo Gorana Milićevića na vezi. Pozdrav, Gorane. Pozdrav svima, dobro veče. Dobro veče. Kažite.
Ovaj, evo slušam vas, da nadovezao bih se na pitanje o godine Chicago. Ovaj, vrlo prosto, ja ne znam zašto se cele večeri priča o nekoj opoziciji, poziciji. Da li ste vi svesni, da li su građani Srbije svesni da postoji treća opcija, a to je, znači, pravi srpski domaćin rodoljubi, koji ne žele ni kurtu, ni murtu, nego pravog domaćina čoveka koji bi vodio ovu zemlju. Da li ste vi svesni toga? Zašto niko ne priča o tome? Da li ste svesni da u Srbiji su krenuli krsni hodovi? Toliko. Hvala. Problem je, opet, evo, Srbija... Ne znam na koje, mislim na krsne hodove. Dobro, u Kragujevcu, Požarevcu, Kostolcu. To ne je vidio da su bili, da. Da, da, i hvala Bogu, i neka ih bude što više. Problem je ovo, kaže, čovjek Srbije traži domaćina. Opet, ono, tražimo čoveka, Mesija za spas. Ne može spas nama doneti jedan čovjek, moramo da shvatimo. Jedan čovjek može da bude kao proizvod posljedica celog tog, pa da on kroz njega se kanališe. Treba cela, ovdje svest ljudi mora da se promeni. A da bi se svest ljudi promenila, mora da naučimo isto i organizacijalno da delujemo. Ovi freelanceri su isto nešto pametno uradili, ta Bakićeva grupa upravo, jesu levičara, ali njima skidem kapu za nešto i pokazali su da jedini je to pravi put. Šta su uradili? Možeš biti član udruženja ako imaš, ako platiš za 6 mjeseci članarinu 1800 dinara. Sve se vidi ako si član, gde idu pare i šta se desilo. Imali su pare da dovedu autobuse, imali su pare za neke advokate, imaju sad pare da idu po Srbiji. Ljudi, kao i mi, mediji isto. Pre nego što se uključi gost, samo minut, jako je bitno za naš medij. Mi sad ovako zavisimo od reklama, da li će nam Google dati ili od nekih sitnih sponzora. Kad bi 100.000 ljudi u Srbiji imalo, na primjer, naviku da 1 euro svaki mjesec odvaje, samo 1 euro, odvaje za mediji koji sluša, znači ne mora ni za Srbin info, ni za Slavio info, ni za Helmcast, nego sam da bira. Ja bih volio za naše medije da odvaje. 100.000 evra u mediji dati, koje ne može niko da kontroliše, vi ćete imati 4 do 5 najmanje medija koji će o svemu da izveštavaju i neće postojiti medijska blokada. Mi ne možemo atramo 100.000 ljudi da podeli emisiju, da pošalju na Vibera. Ne, a ne, to, nego ne, ti go, go, a toliko je malo. Znači, naprimjer, da 3-4.000 ljudi da mesečno daje po evru, na primjer, Ljubi, ili Helmcastu 5.000, nije bitno, može i obrano to. Dobro, ja, mesečno, mnogo, mnogo bi bili bolji sve ostalo. A eto, ali to je to, ono osjećaj za organizaciju, nemamo to. I onda kad dajete evro, taj, onda možete i da tražite za uzvrat. Dobro, kažite mi, evo, samo izvinite, nek se gledala strpi još sekund, samo mi kratko odgovorite, jer vi vidite te krsne hodove, kao neki puni put izlaske iz ove situacije. Vidim kao početak, pošaljite samo početak, no, nek snimim i pratim. Dobra je namjena, iskrena je želja, ljudi su željni kao i Crnoj Gori, stvarno neka kvalitetna promjena, ali ne može bez podrške iz crkve, a mi imamo problem. Crkva dala podršku za to. Ali to je problem. Ti imaš... Izvinjamo pogotovo, se, gledalcu, malo smo doživjeli, dobro, uključujemo. Na nižem i srednjem nivou imaš veliku podršku, stvarno sveštenstvo, i to on ne... Da li je sveštenstvo učestvovalo? Ja izvinjam se. Samo u Kragujevcu je bilo, jedan je bio svešteni kadiju, tamo ne znam u kojem, i bila je stvarno molitva. Prvi krasni hod u Beogradu imao podršku, ali problem je to što vladike u Srbiji nisu dostojni, nisu dostojni trenutka u kome se srpski narod... Evo imamo još jednog gledalca, dobar dan, kažite. Halo. Halo, čujemo vas, kažite. Ja vas slabo čujem skroz. Dobro, kažite, šta ste htjeli, da kažete nešto ili da pitate, izvolite, u programu ste. Ja sam Zoran Dragićević iz Loznice. Pozdrav za Loznicu. Mi ovdje u Jadru imamo ogroman problem, kao što znate svi, sa Rio Tintom. Nije to samo Jadar u pitanju, nego je i Mačva, i Rađevina, i ugroženi smo, faktički pola Srbije ugroženo.
Znači, ugrožila mi je i voda, i vazduh, i sve da mi je ugrožilo. Voleo bi da vi obavezite celu Srbiju, treba cela Srbija da učestvuje u tome i da nam pomogne. Ja pomažem svima i često sam na protestima u Beogradu, zadnji put sam bio kao podrška freelancerima. Bio sam i 3-4 puta u junu mesecu kad je Srđan Nogo držao proteste. I podržavam sve ko je protiv ovog režima. Naravno, ne opoziciju, ne vlast. I protiv samo opozicije i protiv vlasti. Ove lažne opozicije. Cenim Dragaša, cenim Srđana Nogu i tako još pojedine ljude, razumete, iz opozicije. A jedina, kažem vam, molba je da nam pomognete u Loznici svi, jer vas cenim i Helmcast i Srbin Info i Slaviju Info cenim i non stop vas pratim. Hvala. I mi u Loznici nemamo sem YouTube-a, nemamo šta drugo ni da pratimo. Nemamo ovde ni N1, mada i to je praktički režimska televizija. Samo toliko. Suštinski jest. I pozdravljam vam sve. Hvala na uključenju. Mislim da smo svi kao mediji bar imali goste koji smo menili Rio Tinto ili smo izveštavali o tome, tako da svakako ćemo pratiti. To je jedna štetočinska firma svuda u svetu, ne samo u Srbiji. I prvo uopšte je strašno što Srbi... Da, ne možemo, znaš što je strašno, što mi ne možemo da izguramo, to je ono što ja pričam ljudima. Znači, nije problem, hoćemo mi možemo da snimimo jednu, drugu, treću, petu emisiju, ali mi ne možemo da izguramo tu priču na taj nivo da bi se nešto uradilo. To bukvalno dok tamo ljudi ne uzmu, dok ne odu tamo, ne znam sad, kod predsjednika opštine, da mu odu na kućnu adresu, da protestuju ili tako nešto. Pa primjer je Stara planina gde su zaustavili isto jedan opozitivni klub. Ne, na kućnu adresu, druže, znaš šta, ti uzmi to blato i to što oni misle tamo da ih, pa mu nabacujemo tamo u dvorište, da vidiš kako će drugačije da reaguje. Ne možemo, znaš, nije tu stvar da li hoćemo ili nećemo, jednostavno ne možemo, nismo... Nemamo tu jačinu. Dobro, mi jedino što možemo da ispratimo i da njihove aktivnosti pratimo. Ali ovo što kaže Ljuba, i to je jako, zašto nam se sve dešava od tog Rio Tinta i sve, pa do Kosova i svega ovoga? Zato što je ovde i do Jasenovca jako bilo jeftino da ideš protiv srpskog naroda, da ubiješ Srbe, jeftino je bilo da opljačkaš, da je 5. oktobra makar jedan visio. Ne bismo imali ovolike pljačke i sve ostalo. I to je moje isto... Svima savjet. Znači, imate problem i sve ostalo, pogotovo u manjim mjestima. Ako morate dobro, sami da rešavate... Čovjek tamo ne mora ne, tamo ali, predsjednik opštine da visi, ali da mu protestuju... Neka da bacaju džubre... Ili je već odgovora. Džubre, neka mu bacaju stajsko džubre, imaju, neka mu bacaju... Neka imaju, na primjer, običaj da umjesto kontejnera da bacaju džubre tom čovjeku u dvorište. Da. Na primjer. Znači, ništa to rade u Italiji. Ništa strašno, nije nikakav prekršaj, samo bacio njemu u dvorište. U slučaju Aranđelovcu bila je akcija Ivan Ivanović od džubri ispred opštine, pa su ga uhapsili. Evo imamo gledalca, dobar dan. Da, to mora ceo grad da radi. Kažite, nas čujete? Čujemo se. Izvolite, čujete. Predstavite se, kažite šta imate. Nemamo Viber. Halo. Zamrzu internet nešto. Evo, tu je. No ništa, kad neko od grupi. Ništa, pozdrav. Loši internet. Ništa, reže, ajde još jednog da uključimo gledalce pa da završimo s gledalcima. Mi još par nekih stvari da prođemo pa da... Halo? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Da li se čujemo? Da. Mi se čujemo dobro. Da. Odlično. Ništa, veliki pozdrav, Vanja ovde iz Beograda. Pozdrav, Vanja. Trenutno sam u inostranstvu, neki mesec dana, vraćam se za Beograd uskoro. Gledam vas redovno, naravno, kao i većina, verovatno, u Beogradu ljudi. Za početak neću da vas hvalim, zato što mislim da je vreme malo i za kritiku, pošto vas ljudi redko kritikuju, pogotovo nemamo šansu da se uključimo uživo i da, pogotovo na televizijama kao što su Srbin Info i na Slavije Info. Tako da,
evo ukratko, imamo scenu kakva jeste u Srbiji, imamo par privatnih televizija i jednu državnu. Znamo na koga, za koga naginje, sve je to okej. Međutim, vi koji ste, ono, u vaš studio jedna soba, imate jednu kameru i svu slobodu sveta da budete nezavisni. Niko od vas nije nezavisan. Vrlo ste opoziciono nastrojeni i čak imate svoje određene političke favorite. Meni to ni malo ne smeta, pošto sam opozicionar i sam, ali nikako sebe ne možete da nazovete nezavisnim medijima. Znači, ako me razumete, situacija je takva da... Ja sam ne znam ko je moj favorit. Da, imate slušnju. Izvini, ako mogu da ja da pitam, ko je favorit, ko je favorit na Helmcastu, evo da ne pitam u ime kolega, koga mi to podržavamo od opozicije na Helmcastu i od koga smo zavisni? Živimo u koliko toliko, ajde da kažem, poludemokratskoj zemlji, ako ne demokratskoj. Ovaj narod izašao na neke izbore. I na tim izborima su postignuti neki rezultati, kakvi god da su. Izbori su pokazali sledeće. Da u Srbiji postoje, da kažemo, četiri političke stranke vredne pomena, koje su opozicija. A zovu se POKS, Demokratska stranka Srbije, Srpska radikalna stranka, Dosta je bilo i mislim da su ispod njih zavetnici, ali nisam siguran ko je sledeći. Znači, mi jasno imamo ko je opozicija u Srbiji. To da li se oni vama sviđaju ili ne, to je sasvim druga stvar. Izvini, bili bi... Srbija, samo ne, meni je bio čovek iz POKS-a pre 5 dana, bili su mi zavetni, bili su mi svi. Koliko često su u vašim emisijama gosti ljudi koji su predstavnici ovih stranaka? Evo, kod mene je bio prošle nedelje predstavnik POKS-a. Na Helmcastu mogu da kažem, video sam Janko ovog Jovanović iz DSS-a, i ne pamtim da li sam video ikoga drugog iz druge koje... Bio je Radulović, kog ste pominjeli, bili su i neki drugi... Sutra izlazi Šarović, Radulović je bio pre nedelju dana, bio iz POKS-a. Sad čekajte samo malo. Koliko često kod vas gostuju ljudi koji su potpuni politički anonimusi, koji su samo zvani opozicionari? Samo trenutak. Ja sebe mogu da nazovem opozicionarem, hoćete me pozvati sutra? Samo trenutak, jako je to bitno se. Ja imam problem sa tim strankama, evo, DSS u pitanju, ja ih jurim i ne mogu da najurim da mi, ne samo Miloš Jovanović, on će doći uskoro imamo, nego ja im kažem, napravite za svaku oblast, na primjer za poljoprivredu svog čoveka, za spoljnu politiku svog čoveka, za ovo, dajte mi spisak, jer sam imao... Znaš što čovjek misli da mi njih ne zovemo? Mi zovemo, veruj mi. Ja sa radikalima bili su mi i Miljan i Aleksandar Šešelj skoro, oni relativno lako... Znači da se ne pravimo da ne znamo koje su političke strane. Sačke, samo trenutak kad je vezano sa ostalima, sa POKS-om sve, izvini, izašli su na izbore, nisu uspeli da osvoje ni 2% na tim izborima i 1%, to govore koliko imaju podršku narodu. Pa dobro, ali mogu ja da odgovorim o ovoj Vanji, prvo stranke koje je spomenuo gostuju, vidio sam ljudi iz tih stranaka skoro, možda niko iz POKS-a nije bio na... Ne, meni je bio, prošle nedelje. Pa dobro, možda na Helu, ja ne znam, možda neko od kolega radio, ne znam sve. Ali svi ljudi koji se nabrojao su redovno na ovim televizijama s nacionalnom frekvencijom, imaš prilike gdje da ih vidiš, ne znam da li ti je toliko patiš što ih nema pa, baš na ove tri u toj meri. Saša Radulović nije nacionalna. A Saša Radulović nije, ali ne znam, radikali, POKS, radikali su svako jutro pikili na Helmcastu. Bio je pozor, kod mene nije mogo da gostuje. Tako da, gostove vamo, mislim da ti primetba ne stoji. Samo da reformulišem ovaj, možda pitanje. Ne, naravno da nisam rekao da se ti ljudi ne pojavljaju. Da, oni se pojavljaju. Taj recimo POKS je za malo ušao u skupštinu, svoje nešto ispod 3% glasova. Moja poenta je, kojim logikom se zove u emisiju neki Srđan Nogo? Svaka čast čovjeku što se bavi... 100.000 ljudi ga pogleda, izvini. Evo ti odmah, izvini Vanja, odmah. 100.000 ga pogleda. Meni je POKS imao 7-8.000 pregleda. A izvini, mi živimo i od broja pregleda. E pa slušaj, kad budu... Zani, Vanja. Kad budu pregledima na YouTube ubirali predsjednika, onda možemo da pričamo... Vanja, izvini. Ajde ovako, od čega mi živimo? Mi živimo i od pregleda, baš zato što nemamo donacije. Mi zato, ja sad pozivam običan narod
kod mene jedan put, dva put nedeljno, a možda će i više, da bi i obični ljudi dobili prilike. Od toga nemam, samo imamo gobitke i sve ostalo. Ja moram, a imaš ljude, eto, kaže Srđe Nogo, 100.000, dođe i vidi ga. Milica Zavetnica kod mene ne može ni 10.000. Izvini, ne može onda da dobije priliku toliko kod Srđe Nogo, zato što, a s druge strane neće da uloži u medije, ne samo, ne govorim u moje, nego bilo koje medije, baš je briga. Dobro, ovo ja mislim jednostavno je da kažem, ne možeš... a ljudi žele, možda tvoja primetba za, ne znam, tog Noga koga pominješ, bio i ovdje, ja sam i diskutao s njim i nisam složio s mnogim stvarima sa njim, ali postoji deo ljudi koji želi da ga čuje, njega nisu pozivali ni kad je bio poslanik u Skupštini, kad je bio funkcioner Dveri. Postoji deo ljudi koji voli da ga čuje i može da ga čuje na ovim alternativnim medijima. Neće ga čuti, a sad će dobiti koronu od Zlatanovića pošto je pio iz moje čaše, a možda još i zarazan pošto kaže da kod korone može 3 mjeseca. Tako da postoje određeni ljudi koji nisu bili na izborima, nisu dobili 2,8% kao što je dobio POKS, ali ljudi interesuju da ih čuju. Međutim, kad dođe neko iz tog POKS-a koji je po tebi mnogo relevantan jer je dobio 2,8%, ljudi ne žele da ga čuju, da ga gledaju. Postoje razlozi za to, da ne pričamo o izlaznosti na izborima, koji je pravi rezultat na izborima, koliko ljudi je izašlo. Svi ovi mediji imaju različite uređivačke politike, neki ljudi se češće zovu, neki kraće, neke odluke se donose komercijalno, ali ne zato što nam neko plaća, govorim ti o Helmcastu, mi čak nemamo ni opciju za donacije na kanalu. Prosto mi biramo ljudi za koji verujemo da su gledaoci koji prate Helmcast zainteresovani da ih čuju. Pa čak zovemo često i one za koje znamo da... Pošto sam odmah krenuo sa kritikama, ja sam mislio samo da je to važno da vam se kaže. Pa ja ti kažem da nisi u pravu. Ovaj narod ipak ima neke izbore i neko glasanje. I da bi politička stranka mogla da se zove političkom strankom, mora za sebe da ima neke ljude, ali tako? Znači, ne mogu ja sebe da pozovem političkom strankom, da na izbore ostavim 0 glasova i da gostujem emisiju 60 puta. To me onda podsjeća na neke druge televizije koje vi ne želite da budete, kako sam ja dobro razumeo. Samo sam to htio da kažem. A inače, ajde da ne bude da samo kritikujem, ali mislim da ovo bilo bitno da vam se kaže. Ja samo hoću da ti kažem... Da se pretvorite u neku anti-Vučić histerija medija. Ali ako pogledaš goste na Helmcastu, u najmanjem procentu gostuju političari, mislim primjera ti dan, gostuju razni ljudi koji nemaju stranku iza sebe. Ako negde mogu da vidim ljude poput Lompara i Brdara i mnoge druge akademike i srpske rodoljube, to su te televizije nažalost. Samo eto, to je mala kritika jedna. Pošto, eto, nemamo šansu da se javimo u druge emisije, u druge televizije, da Srbin Info ne postane televizija bivšeg Saveza za Srbiju, pošto je jedno vreme to gurao, znate, to je bilo Srbiji postoje neki građani, imaju neki glasače. I nemojmo da se ismevamo građanima, da postanemo kao neki, da se ismevamo građanima koji glasaju za neke stranke čiji smo mi neistomišljenici. Ne, nisu tamo ni krezavi, ni glupi, ni ružni, niti su ovamo akademici, jel tako? Tu se slažemo. Tu se slažemo. I malo manje ne postiže se sabornost ovom sektašenjem, ovom pljuvačinom jedne na drugi. Ako primetite sve političke stranke koje sebe nazivaju desničarima, nacionalistima, patriotama, rodoljubima, kako god hoćete, 90% svog političkog delovanja usmeravaju ka drugim... Vanja, evo ja ću ti kažem, za čoveka koji veruje da je Srbija najbolja ekonomski u ovom trenutku, ima najveći rast... Za čoveka koji veruje, evo ovdje sam ugostio Vladu Đukanović koji iz SNS, pa su mi isto napadali što zovem njega, da smo se prodali ne znam šta, koji kaže da je super da se Srbija zadužila 30 milijardi evra i glasa za SNS, ja smatram da taj čovjek koji sa tim argumentima glasa za SNS da je glup čovjek, da li je ružan, morao bi da ga vidim. Mada nisam ni ja lep, ne osuđujem ljude po izgledu, ali glasuju ljudi koji znaju da to nije istina, pa glasuju da li iz interesa, da li misle stvarno da će Srbija da propadne posle Vučića, pa ajde i on. Ali neko ko veruje u te stvari, ja nemam problem da kažem da neko ko veruje da je Vučić izmislio vakcinu, kao što smo videli ovih dana snimke baba, koji u to veruje da su one glupe, bro. I ne znam šta je loše reći, da, deo glasača SNS je retardiran, jeste. To je moja poenta. Da se ne pretvorimo u grupu hejtera koji pljuje iz ćoška. Dobro, to jer ono što upravo vidimo na N1, to je grupa hejtera koja 24/7 pljuje Vučića iz Srbiju. Imamo Pink i Happy koji 24/7 dovlače dupe liste SNS-a. Ako vi imate šansu da ne budete ni jedno ni drugo, to hoću da vam kažem. Ajde, to je upravo, ali mora opet... Ovo je lepo definisao, pljuje i Vučića i Srbiju.
za ovu prvu grupu ljudi. Da, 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 ma dobro, slažem se ja s tim, nego kažem, eto, moraš da razumeš da prosto neke odluke donosimo. Kad ti kažem komercijalno, ne mislim na, i to mi se gledalci znaju, mi se od pregleda, ja ne mogu da zovem, evo sad da ti navedem primer nekog iz POKS-a. Sumljam da bi ga iko gleda, sumljam da iko veruje prvo POKS. Ovaj, uopšte, koliko dobro, ljudi ja ovde... Dobro, ja sam htio da ispustam ne, tu politiku opciju. Ne kažem da neće doći, staro su legitimni ja gosti, ovde su bili razni, nego nekad donosimo i odluke i doći je sigurno u nekom momentu. Ali nisu nam u prioritetu da dođe to... Mislim, na kraju krajeva, ko smo mi da donosimo taj sud? Ako da, je narod rekao da imaju, ne znam, 100-200 hiljada glasova, ko smo mi da kažemo ne? Banja! Mislim, za DSS, da, za koga god već, uopšte nije bitno. Nama znači, sud donose u velikoj meri gledoci. Da. Banja, problem je to, kažem te, da vas 50 hiljada na 10-20 medije daje svaki mesec, po evro možete ovako, mi moramo da budemo na tržišti i da se borimo za preživljavanje. Bukvalno svaki mesec se borimo i jedan deo zavisi od broja pregleda. A drugo, kažem, ja sam imao saradnju i neku saradnju, evo i za vreme političke kampanje sa DSS-om, jako korektno s njihove strane. Nas je bilo u jednom trenutku sramota koliko su oni nama to, ajde da ne kažem šta, a koliko smo mi prema njima davali. Nisu nam slali dovoljno. Ni saopštenje, niti goste za... Mi dobro, im dražimo, ne da... Vanja, hvala ti, su, hvala ti na konstruktivnost kritici, ja stvarno razumijem, ali kažem, moraš da razumiješ i nas neke odluke, prosto smo ovaj, donosimo naravno, prema naravno, afinitetima gledalca. Da malo iskritikujem, pošto uglavnom ovaj, mislim, naravno... Ne, ne, okej. Znači, da vas cedim, da hvala ti, uvijek ćemo saslušati. Ajmo malo da ne upadnemo u tu anti-Vučić histeriju i da dovodimo samo anti-Vučić... onu ekipu, to je kod mene najviše. U smislu da samo pljuju vlast. Ajmo da dovedemo ljude koji su politički legitimni, znači ljudi koji imaju za sebe neku politiku, neku ideologiju, neki program. Evo, Jasin... Umesto toga što radi Vučić, Manja, mi se zalažemo za to. Je... Ja se možda neću složiti s tobom, mislim da POKS nema šta da kaže ovde i nema šta zastupiti. Samo sekund, rekli ste ljudi koji imaju za sebe neku ideologiju, neki program. Ne kažu da neće doći. Neću da imenujem koje je u pitanju, ali dosta njih koje ste imenovali, oni su skoro svi koje ste imenovali su promenili ideologiju i program. Ni jedna od tih opcija nije ostala pri svojoj ideologiji ni programu. Ni jedna jedina. Slobodno kažete bilo koje, ja ću vam reći gde su promenili ideologiju i program. Ima zašto ljudi neće više, bar naša publika, zbog čega neće da gleda te ideologije i programe. Tome ljudima muka, danas priča jedno, sutra drugo. Slažem se ja da oni imaju legitimitet u tom smislu broja glasova, da su svi oni bili blizu cenzusa, ali svaka od tih opcija je promenila. Ja se ne slažem s tobom, ne kažem da svako od njih treba da bude u gostima, ali ne slažem se da imaju legitimitet svi. Ne, ali... Jer vidim, pitanje je koliko podrška imaju... Ne, ajde da pričamo otvoreno. Pitam, mislim, ljudi, ajde, o čemu mi pričamo, o POKS-u. Nije problem gostova će ovdje u studiju, možda sad neće doći kod mene, ako sam planirao da ih zovem. Koji oni legitimitet imaju? Zato oni su dobili 80.000 glasova na izborima. Na kojim izborima i šta su dobili mi to? Pa dobro, i Vučić je dobio milion i pol. Mislim, to je tvoj lični sud, znaš, ne možemo, nismo ja i ti dvoje koji će dobiti. Moj lični sud ne znači da ih ja neću dovesti ovde, ja samo kažem, ne mogu reći, e, ima legitimitet ovaj ili ne znam, zato što je učestvovao na nekim izborima koji su bili kakvi su bili. I dobio neke glasove da li dobio. Tom logikom, koji tek onda legitimitet ima da dovedeš, ne znam, koga već... Ne, Vanja, mislim da smo od starta ti pokazali da polovina, ma više od polovina, 90% tih što si nabrojao, su svi bili i na Slavi ili na Srbin Info, ili su bili i na Helmcastu. Možda eto ti jedni da ovde nisu bili na Helmcastu, jer se ja ne sećam. Iz DSS-a mi nije. Tako da kažem, eto, DSS je bio ovde više puta. Okej, eto, da ih samo kritike od jednog gledalca. Od početka vas gledam još dok ste bili u starom studiju, šta je već bilo. Podrška naravno velika, eto, samo da ako možemo da se sačuvamo od toga da ne budemo mi kao voditelji, to jest vi kao voditelji, pristrasni u bilo kom smislu, već da budete nezavisni. Eto, vi par imate šansu, nemate najteže... glavno ni Vučića, ni Dačića, ni Mitrovića, ni Luksemburg, ni N1, ni govno iz Luksemburga i to. Ajde sad imate šansu, pa budite, pokažite to zašto se borite da sutra bude RTS 1 ili Pink ili Happy. A ako Bog da, evo samo još jedna, izvinjam se, neću dugo, 10 sekundi samo. Ajde. Vrlo bitna tema. Jedan momak je to pomenuo pre
pre jedno možda godinu dana u jednoj emisiji kad ste isto imali uključenja. To je pitanje ćiriličkog pisma u Srbiji. Po meni, ako pratite Twitter zajednicu, Facebook zajednicu, nacionaliste, jedno od top tri pitanja u Srbiji. Ćirilica, ukidanje autonomije Vojvodine, ujedinjenje srpskih zemalja. Možda ne po tom redosledu. Gotovo nikada nisam video da je neko gostovao na tu temu i da je zvanično ili izneo program svoje stranke ili lični program, šta je već, ako je političar, ako je iz nekog pokreta, šta već, na tu temu. Znači, tri vrlo, vrlo, vrlo bitne teme za srpske rodoljube. Ujedinjenje srpskih zemalja, ukidanje autonomnih pokrajina, pitanje ćirilice, to je dvoazbučje. Ajde, molim vas, u jednoj emisiji da bude to tema. Mislim da Srđan Nogo je jednom pokušao da odgovori, međutim, izbjegao je to vešto to pitanje, pošto, naravno, čovjek nije političar, nego je, ne znam šta. Ništa, buka, hvala ti, Vanja, na uključenju i na primjedbama. Pa. Ja bih samo odgovorio da mnogi su gosti na te teme koje si napominjao, govorili ovde, sad je nabrajan profesor Ković, Kosta Čavoški, sad što mi padne onako na kratko. Ali na političare, pa oni ne govore o tome jer misle da ljudima to nije zanimljivo, nego radije govore o nekim drugim stvarima. Imat ćemo još jedno uključenje iz Češke, koliko vidim. Pozdrav. Čujemo se. Rene iz Praga, je li tako? Ali naš brat Slovak, pravoslavac. Već se uključivo kod nas u program. Pozdrav svima. Pošto pratim vašu emisiju, pa mi padne na pamet prvo i prvo pričate o Vučiću, a ja sam ti, Igore, nekada rekao da situacija u Slovačkoj je slična sa Srbijom. I danas mi smo imali nekog predsjednika koji je bio sličan Vučiću. Pa, zamenio čovek koji je gori, koji to tako uništava našu državu i mi bukvalno za par meseci nemamo lepa da idemo. I to sam htio samo da se pazite u Srbiji, da izaberete na nekim izborima još 100 puta goreg čoveka nego što je bio. A kad ste pričali o ovim pederima, ja sam da mi slabi opšte bavime ovima ljudima, mi imamo bitnije probleme, nemamo za puniti šta da jedu, nemamo posla, nemamo i još sa ovom krizom. I mi rešavamo problem pedera. Mislim, tu je više problema koje trebaju hitno da se reše. I Slovaci i Srbi imaju jednu lepu tradiciju i to što smo pokrenuli mi neko to slavenstvo. Niko, kad pogledamo u istoriju, to su baš pokrenuli Srbi i Slovaci. I zašto mi se ceo svet se ujedinava i mi s tim ne bavimo. I ja bih voleo da, zato što vi Srbi ste taj narodotvorni narod, ja bih voleo da vi ste ti koji ne za Ruse, oni imaju svoje, ali pare koji su tu jug i zapad tih slabina, da nešta radimo. Mi kupujemo vaš papac koji je kupio od vas German i kupujemo ga 3 put više nego što bi ga mogli vi nama da prodate. Dakle, se to što mi ne radimo ekonomski, politički, neke stvari zajedno. To bi volio da ustane u Srbiji i u Slovačkoj neka stranka koja će ovu priču da pokrene. Je mogu samo ja... Da, naravno. Ja ću tim povodom, ako Bog da, 9. maja, kad je dan pobjede, biti u Rusiji... To je to, pozdrav svima! Pozdrav, hvala, biti u Rusiji, međunarodni pokret za sve slovensko ujedinjenje. Uh-huh. Andrej Rodionov bio je par puta u Beogradu i tada je bio gost moje produkcije, pa je pozvao meni i još neke ljude, a ja ću biti jedan od njih. Trebao bi da idem na Krim i u Moskvu, pa baš o tome se govori, tamo trebam da sretnem te ljude, bit će i Poljaci, bit će neki Slovaci i sve ostalo, govorimo o tom sveslovenskom jedinjenju,
ne u smislu na nivou države, nego u tome kako možemo u svakodnevnom životu da sarađujemo, da kupujemo svoju robu, da se između evo, sebe kretimo. Ja se izvinjam, još jedan gledalac koji je malo pre čekao pa nije dočekao i režemo, nek to bude sa uključenjima, kratko mi još par minuta poslije da neke zaključke izvučemo. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče, čujemo vas, kažite. Dobroveče. Ali ja vas ne čujem, ali dobro, nije bitno. Hteo sam malo ja da se uključim u vašu emisiju. Reci. Slušamo vas, kažite. Ali se čujem? Da, da. Pa hteo bi ja da ja sam Zoran Radosavljević iz Despotovca. I počeo sam da slušam, da se bavim malo politikom i političkom situacijom u Srbiji, nikada nisam bio angažovan politički. I ja jasno, kao jedan čovek koji je završio samo srednju školu, ja jasno mogu da sagledam kompletnu situaciju koja se dešava u Srbiji, a čudi me da mnogo veliki obrazovani ljudi nikako to da shvate. Mi imamo samo jedan problem u Srbiji, a to je da smo okupirani već više od 1000 godina. Znači, okupirana je naša crkva i naša država. I to nikako ljudi u Srbiji da shvate. Znači, ako Srbija želi da krene gore, ona mora uraditi samo jednu stvar. Mora početi od Akademije nauke. Moramo shvatiti da je svo zlo da smo se doselili u 7. veku i da mi, niko se nije obrazovao u zadnjih 100 godina u Srbiji, nije imao pravo na obrazovanje, jer obrazovanje i fakultete, istorijske i sve ostale filozofske drže Vatikan i ostale vodeće države kao što su Englezi, Francuzi i sad i Amerikanci. Znači, mi moramo da krenemo od našeg obrazovanja, da narod izbriše to, jer oni nas uništavaju 1000 godine. 1000 godine Zapad, to jest Vatikan, uništavaju srpsku državu. Ušli su nam u sve sfere društva i mi nemamo nikakvu šansu. Sve to što dolaze ti političari, što pričaju, što prave neki plan, tu nikakve šanse mi nemamo. Mi jedinu šansu imamo da znamo zašto nas mrze više od 1000 godina. To znamo, to je zbog skrivene srpske istorije. To je svima jasno. Ja mislim da 30% ljudi danas zna sa čime Srbija ima problem. Pa Srbija ima problem jer smo mi najstariji narod od pre 12.000 godine. To je jasno dokazao Kljosov. DNK, znači, tu je ništa nejasno. I oni nas, više od 6-7 hiljade godine, Zapad nas polako genocidom oduzima naš narod iz naše države Srbije. Znači, cijela Evropa je bila Srbija 6-7 vekova pre Hrista. Razumeli smo, hvala vam. To je svima jasno, tu cijela Evropa zna. Mi dok ne krenemo Srbije. Evo, izvinjamo se gledaocu, ali već smo odužili, razumeli smo njegov komentar. Evo, imaću prilike odgovore, ja koliko znam, mi na Helmcastu, evo danas je objavljena emisija sa Vesnom Pešić. Da. Mislim da Slavija čak ima emisiju na tu temu, neku redovnu. Ima drevnovanje, redovna emisija na tu temu kako oni rade kroz istoriju. Evo, izvinjamo se gledaocu, još jednom što smo ga ovako prekinuli. Kroz istoriju šta su radili, samo što ja se nikad ne slažem oko toga da ima sad jedna grupa ljudi. Da li je to Vatikan, da li je to... To su jednostavno interesi. Režija, nećemo imati više uključenja. Ja se izvinjam, već je da privodimo kraju. Polako izvinjam se svim gledocima koji nisu uspeli. Imaću priliku ponovo u petak od 19 sati. Kolega Zarković ima redovni uživo program, pa mogu tamo ili sljedećeg ponedeljka. Znači, oko ovoga imamo tu redovnu emisiju drevnovanja, tu temu koja otkriva mnogo, mnogo toga, nepoznato ljudima. Druga stvar, imat ćemo sad i rubriku na portalu slavija.info.com isto vezano za tu skrivenu istoriju.
Ja lično verujem da se nama istorija, da je nama istorija promenjena mnogo, mnogo puta. Najviše promjena je bila na ovom Berlinskom kongresu kad smo morali da se odreknemo istorije iz perioda pre Nemanjića. Ova od Nemanjića nadalje nije sporna bila tada Berlinu, zato što su između ostalog Nemanjići bili dobri sa Nemačkom. I kad god je Srbija dobra sa Nemačkom, to se ponavlja. Imamo na YouTube-u Srbija Global. Da, oni rade momci. Odlično, momci. Oni su profesionalci. Kako veš, Srbija Global? Ne, imam Stadim i mozak. Šargić, da. E, sad njegovu knjigu i, ja mislim, Mitić se zove ovaj drugi. Jeste, Mitić. Drugi Mitić su radili o seobi Srba. Evo, ja je sad završavam. Ti si ovo izvršio iz zvanični fakultet za istoriju, meni je zanimljivo. I to, i mogu da vam kažem da analiz... Oduševilo me pre svega njihova analiza Porfirogenitovog spisa o upravljanju carstvu. Jako dobro odrađena, znači ja kao profesionalni istoričar sam prijatno iznenađen i krivo mi što nisam imao mogućnosti kao student da je pročitam. Slažem se da je nama da smo mi okupirani, s tim što ja mislim da smo okupirani u onom trenutku kad smo Srbiju zamenili sa Jugoslavijom i da je tada počela taj proces okupacije jer smo se odrekli svog imena. Slažem se da nismo došli na Balkan tako što smo pali sa neba sa severa, da jedan deo, ogroman deo našeg naroda i ovdje se roserio. Drugi deo, bile su stalne se obje su i dolazili. Sve u svemu, jako je bitno da srpsku istoriju počnemo da ne opet pišemo, nego da je opet tumačimo uz naučne metode. E, zato je dobro što gospodin Šargić je uradio sa svojom knjigom, zato što je on sa naučnim metodom, sa svojim saradnicima pokušao da otkrije kako nam je pisana srpska istorija. Mislim da je to pravi put i s tim bi završio. Jako je bitno i u nauci, ali pogotovo kada je istorija. To što je neko završio fakultet ne daje mu pravo da je u pravo, odnosno da je pametniji u odnosu na neko koji nije. Zna se kako su naučne metode, kako se pišu istorijski spisi, dovoljno je samo poštiti to, a to rade momci Srbija Global. Na pravo svom putu gledajte i čitajte njihove knjige i mislim, polako ide, evo, kažu da studenti na Filozofskom fakultetu istorije ogromna većina zna pravo istoriju. Dobro, ja sad onda moram da primetim da ti imaš diplomu iz lažne nauke. Da li si spreman da se odrekneš svoje diplome? Ne, a dobro, ja nisam učio samo seobu Srba, učio sam i neke druge stvari, ali, a to ti je prema lažna nauka. Nauka je, ljudi stalno napreduje, jer u nauci postoji verodostojna istina. Istina je nešto dok se drugačije ne dokaže. Znači, nauka je u jednom momentu bila na tom nivou i to je tvrdila. Napreduje dalje. Opasno je kad ti od nauke praviš drugu u smislu, kažeš ova je istina za sva vremena. To nije naučno. Ja bih samo, evo, da odgovorimo Reneu koji se javi iz Čečke. Inače, mora da, mislim, čoveka poznajem jako dobro, bio sam mu i kum na krštenju, on je vernik Srpske pravoslavne crkve, dolazi više puta u Srbiju na Kosovo i Metohiju, organizova razne te vrste saradnje između Slovaka i Srba, dovodio je sa Beogradskim sindikatom, Škabom, znači reprima, trudi se ta kulturna saradnja da bude živa. I on je bio u jednoj organizaciji, a sad je kao pojedinac ili sa grupom nekih prijatelja pokušao da radi na tom panslavizmu i često smo se sporili oko toga gde sam ja pokušao da mu objasnim da prosto naša saradnja sa Hrvatima ili nekim drugim narodima je jako teška, kao što je teško između Poljaka i Rusa, vidimo i sad koliko su Poljaci i Rusi, to je više Poljaci prema Rusima, sad imamo situaciju u Ukrajini, i da nažalost meni to deluje kao neki Sizif, to jest meni to ne deluje realno, ne znam kako vi gledate na to, jako je bilo dobro da postoji, podelili su nas i verski, imali smo međusobne ratove i slično, da je jako teško postići tu ideju. Pazi, kao što naši prijatelji radi. Hrvatska i Poljska su copy-paste opcije, to su vatikanske tvorevine, jedna i druga. S tim što Poljaci nama daju podršku za Kosovo i ja sve Poljake koje sam upoznao, nisam mnogo. Ne, ja ne govorim, ljude na Kosovu ja ne govorim, samo kažem da je... kako su se Poljaci poneli. Da postoji dosta prepreka toj saradnji, ali možda ono što mislim da je možda realno na tom kulturnom nivou, imajući vidu da imamo i slične jezike, i to bio sam i u Slovačkoj, Češkoj, u Poljskoj, u Rusiji, da na tom pravcu stvarno treba rastiti, pa možda će za neki period se stvoriti situacija za pravo saradnju, jer da smo ujedinjeni bili bi jako moćni kao Slovaci. Germani sa druge strane, Saksonci, Austrijanci i Bavarci nemaju baš ništa zajedničko. Ni blizu koliko mi imamo, pa žive u istoj zemlji, govore
govore isti jezik, dok ovdje su se jezici izmišljali. I dan danas, se na tome radi. Oni su uspjeli, od jednog, od nečega što je nekada bio jedan narod, da naprave 500 naroda. Samo koliko je naroda izašlo od srpskog naroda u zadnjih 100-150 godina. To je jedno 5-6. Samo nazad. Znači oni rade na tome kako rade. Znači kao da imate jednu armiju. Prvo što uradite, prvo ćete iscrpkati na delove, a poslije ćete jedan po jedan deo uništiti. I oni će tako uništiti, na primjer, Slovence, pa će uništiti Hrvate, pa će uništiti Bosance, pa će uništiti nas, ili Crnogorce, Makedonci, nije bitno. Ali to je zato što smo to dozvolili da nas na taj način... Ljubo, ali zato trebamo biti veliko Srbi, ja to govorim. Ako ne budemo veliko Srbi, neće nam dati ni pravo da budemo malo Srbi. I zato mi moramo da počnemo imperijalno da razmišljamo u kom smislu. Svaki brat koji je slovenske krvi nama je mio, ali kad dođe u Beograd sve mora da bude Srbi. Drugim rečima, svako ko je rođen kao Hrvat i sve ostalo, nema problema da ti budiš u Beogradu predsjednik države, ali moraš da se osjećaš kao Srbi. E, to je ta imperijalna svet. I moramo o sebi da razmišljamo kao veliki Srbima. Zašto? Zato što nas drugi tako doživljavaju. Hrvati nama, i čak i ovi Montenegrini, i svi koji nas mrze, kažu veliko Srbi. A nama ne pada na pamet da njih nazovemo veliko Hrvatima, nego ih zovemo bečkim konjušarima i podguznim muvama, kad hoćemo. To je dokaz zašto? Zato što oni svi znaju odakle potiču i svi oni očekuju od nas to da budemo. I čim mi nismo veliko Srbi, oni nas preziru i uništavaju. Jedini put kad su nas cenili, to je pred Prvi svjetski rat, kad smo bili moćni i snažni. Drugim rečima, moramo biti moćni, moramo biti snažni, moramo biti imperijalni i to je jedino pravo rešenje ili će da nas unište. Pravo da budemo obični mali Srbi neće nam dati. Donekle mogu da se složim. S tim da ja ne bih negirao. Ja ne mislim da su, možda ja sad tu grešim, ja mislim da su tu i Hrvati, Crnogorci, Makedonci, Šumadinci, Vojvođani, da su sve to lažne Bosanci, da su sve to lažne Srbi, Srbijanci, da su sve to lažne podele. Mislim da je to apsolutno jedan tisti narod koji su podelili po različitim osnovama. Znači po verskom osnovu, ove dole Crne Gore, sad ne znam po kom osnovu je to, ali... Znaš da je, izvini, mapa Eupedija, to ti je zvanična sajt koji jedini priznaje Evropska unija, to je zvanična sajt... Mislim, čak ovdje svi imamo različite jezike, a Nemci i Austrijanci isti jezik koriste. Isti DNK, ne, ali to je zanimljivo. Ja sam se zaprepastio da narod Srbije, ne govorim Srbije, jer nisu tako radili, ima najsličniji DNK sa narodom, dobro, Republike Srpske ne ulazi, jer stvarno imamo s njim, sa narodom Hrvatske pa Rumunije. Nevjerovatno koliko je DNK narod Rumunije blizak. A ti o što si govorio? Rumunija je deo projekta Vatikanskog Intermarija. A od Mađarske, izvini, do Makedonije narod, sa Rumunije do Hrvatske i Slovenije, toliko je genetski blizak. Da je bliži nego što su Bavarci sa Prusima. Evo, što govori da je to sve... Ne sad u programu, on bi rekao da je pola Mađara Slovacija, pola jesu, u Srbiji. Jesu. Ne, ali Mađari i Slovaci su genetski skoro jedan narod. Toliko su bliski. Evo, završimo već i odužili smo, ali hvala gledocima koji su dalje tu i prate. Odgledao sam juče jedan fenomenalni prilog Hrvatske radio televizije vezano za što govorite, gde je dete iz Kruševca koje se preselilo, znači iz izbjegličke porodice, on je rođeno ovde, pošto je Oluje je bila davno, znači rođena u Srbiji, išla u školu, onda se preselila, vratila, zaboravio sam koji grad je u pitanju, u stvari u selo su se neko vratili u Hrvatskoj i nakon 3 godine ona je pobedila na hrvatskom državnom takmičenju iz hrvatskog takozvanog jezika i oni prave mrtvi ozbiljni prilog kako je neverovatno kako je dete iz Srbije posle 3 godine uspjelo da savlada hrvatski jezik, tu da izjavu i profesorka, i roditelji njeni dete, mislim, ne krivim ih došla televizija da ih snima i profesorka objašnjava kako ona neverovatno brzo učila i savladala hrvatski jezik i razni drugi stručnjaci za jezik objašnjavaju kako je neverovatno i kako sad Hrvati od nje strahuju da li govore pravilno i onda ona navodi neku bizarnu reč koja ima je li sam u sebi, kako je ta reč bila njoj mnogo teška da nauči da ne govori ovako nego ovako jer je, mislim, dodato je unutra i ja sam gledao i mislio da mogu ljudi da izgugljaju to da pogledaju. Ja nisam mogao da verujem, znači da li je to neka parodija, to plista nad realista. Znači da postoji tumač za crnogorski jezik. To da, naravno, da. To je čovjek koji pored ovih slova treba da znaju šta dva slova. Šija, kako šija. I na sudu u Srbiji možete izjasniti da ne zna
te... Ne, vi na sudu u Srbiji, a verovatno i u Hrvatskoj i Crnoj Gori možete se izjasniti da vi govorite crnogorski ili hrvatski i sud mora da dovede ovlašćenog tumača da pristoje suđenju, ne mogu da vam sude bez toga. Dužni su da vam dovedu, znači ako hoćete i znam ljude koji se prave ludi tako da bi odložili suđenje. Pa onda kad dođe ovaj, oni kažu, naučili smo među vremenom. Ja, to je strašna podela, bugarski, crnogorski, srpski, hrvatski, to je sve jedan, to je sve zapravo jedan jezik. Ali evo, vidiš šta se pozitivno dešava, opet se vraća na Veliku Srbiju, vezano sa Bugarima. Iako u mom kraju, tamo gde sam ja, jugoistočni Srbi, bolje da mu opsuješ mater nego da mu kažeš da je Bugarin. Dešava se u Bugarskom da ljudi sve više, pogotovo u Sofiji, u velikim gradovima, koriste bugarski dijalekt koji je najbliži srpskom jeziku. I sad njihovi ti lingvisti su u strahu, pogotovo među mladima, ne znaju šta da rade, zato što je jako to je neka vrsta, nazovimo šatrovački za bugarski. Što zna, ali zašto? Kažu da naše pevače, kultura je tamo ušla ozbiljno i oni se poistovećuju. Vratili ih na fabričku poistovu. Ljudi spontano, a zamisli da smo mi to radili sistematski, spontano osjećaju da je to bliži njihov je, nego bugarski književni jezik. Da vam se zahvalim na gostovanju. Hvali gledocima i koji su uspeli dobiju vezu i onima koji nisu uspeli. Znači, sljedeći live koji možete pratiti jeste emisija gospodina Zarkovića, to jest kolege Zarkovića, da vas čujemo. Oteli ste ga, vratili ga nazad. Ne, šali se, posla i koliko znamo, oni dalje sarađuju Srbi, nije pa vas pin netu. Naravno. Svi sarađujemo, znači to je petkom u 7, koji je zamišljena kao kontakt program, tu tokom cijele emisije imate mogućnost da se javite, a naš sljedeći ovaj ponedjeljkov program je sljedećeg ponedjeljka u 20 sati. Nastavite da pratite Slaviju i centar, odnosno Srbin Info i Helmcast, a vidjet ćemo da dovedemo i ove neke goste koje vidimo da nekim gledocima nedostaju, naravno ako posle ovih reči neki koji sam ja izgovorio. Oni njima budu htjeli da dođu. Imam jedan predlog, jel možeš da dovedeš nekog gosta s kojim bi se ja i Ljuba svađali? Ja ne mogu kod sebe, zato te pitam, neće da se svađaju, to mi je najveći problem. Evo, ako ima neko koji je zainteresovan da se svađa sa Dejanom Zlatanovićem, nek se javi pa da organizujemo neki novi live. Nešto tako... Čujem uzdah iz režije, izgleda da pošto je emisija trebala traje do 10. Hvala vam na pažnji, ostanite u sve ove naše kanale, do sljedećeg live-a, doviđenja. Doviđenja. Čekaj. Je li kraj? No second. And...